male stvari. Zdravo živo. Danas ćemo razgovarati o dugovečnosti, ali i o tome kako veštačka inteligencija danas utiče na naš život, na naš kvalitet života, ali i kako utiče na mlade ljude. Isto tako, kako sva ova tehnologija i ovoliki tehnološki razvoj uopšte utiče na ljudska bića. Jer jedan od mojih gostiju je nedavno rekao da naš nervni sistem uopšte nije stvoren za ovakav stil i način života i tehnologiju kojom smo mi bombardovani i okruženi. Pa o tome kako bismo tu tehnologiju najbolje mogli okrenuti u svoju korist i o tome kako na nas utiče kvantno polje. To, ja mislim, jako dobro zna profesor dr. Dragan Novković, koji je profesor na Visokoj školi elektrotehnike i računarstva. Inače, jedan od najboljih poznavalaca dela Nikole Tesle, čovek koji se bavi kvantnom muzikom, ali se bavi i izvornim vaspitanjem, jedan intelektualac širokog spektra. Dobrodošao. Snežana, bolje te našao. Mislim, ne znam šta kada, hvala ti na ovakvoj najavi. Da, nema na čemu. Ja sam sigurna da ćeš opravdati najavu, zato što znam da si jako interesantan sagovornik i da jako dobro znaš da opišeš ovu našu stvarnost, ovakvu kakva jeste, koja je za mnogi od nas zbunjujuća, a naročito za starije generacije. Međutim, evo, mislim da u nekim srednjim godinama mi ipak možemo da uhvatimo ritam ako hoćemo i ako se potrudimo, pa da kasnije kad budemo još stariji, još dugovečniji, budemo i mentalno dobro, ali da što lepše izgledamo kako bi se sebi više dopadali. I zbog toga tome kako se savremene tehnologije pa i veštačka inteligencija primenjuju na naš izgled i na naše sveukupno zdravlje, to će vrlo dobro znati doktorka Milica Dervišević. Dobrodošla. Ja predlažem da mi ti kažeš koje su tvoje specijalizacije, da se ja opet ne bih zbunila. Znam da si doktor na Nuklearnom institutu Vinče, znam da si završila nešto na nekom kvantnom univerzitetu u Americi, pa evo ti mi reci. Snežo, dobar dan. Dobrodošla. Srećan ti rođendan. Hvala. Ovu emisiju snimamo na moj rođendan. I da ti se zahvalim, naravno, što si me pozvala danas u emisiju, ali da ti se zahvalim ne samo u svoje ime, već i u ime one male Milice, koja je decenijama odrastala uz čuvenu Snežinu emisiju. Evo prilike da se podsjetimo emisije U trendu, koje je Snežana nekoliko decenija vodila na različitim frekvencijama. Emisije koja je oblikovala generacije devojčica, pa čime god se one danas bavile, taj osjećaj za lepu koje smo ponele, to je bio period kada nije bilo interneta, nije bilo ovoliko medijskih kanala komunikacije, nije svako mogao da bude influencer, niti da iskomunicira tako neke važne teme. Meni je posebno drago što i dalje pratimo trendove, ali još važnije što smo naučili da volimo male stvari. Mislim da je to velika stvar. To je u stvari mudrost života. Došli smo do mudrosti, jel? Izvinim, samo ću ti napraviti digresiju. Zapravo je kada postignemo velike stvari, ako težimo velikim stvarima, to je onda stvarno prilika da prepoznamo male stvari. Jer neki put od jurnjave za velikim delima, za postignućem životnim, male stvari ostaju nezapažene, ali one su uvek tu i nikad nije kasno za njih. Tako je. Nismo naučeni da ih opažamo. I skretanje pažnje, odnosno pravog fokusa i to kanalisanje informacije, biranje pravih izvora informacije u stvari postoji izazov današnjice. Pričat ćemo o dugovečnosti, ja tu mogu da govorim kao neko koji je estetski doktor. Milice, ti si edukator Anti-Aging Akademije Srbije, pored toga što si doktorka estetske medicine i fokusirana si na regenerativnu medicinu. To znači, u stvari, kako da mi što više oporavimo svoj organizam i možda da preventivno delujemo na to da budemo što duže zdravi i lepi. Tema dugovečnosti je jedna jako opširna, jako ozbiljna, ali pre svega jedna lepa tema i ja ću se tu fokusirati na ono što je lepo, odnosno šta mi to činimo u estetskoj medicini da bismo živjeli duže, ali i lepše i kvalitetnije. Naš fokus jeste ne na anti-agingu, već pro-agingu, takozvanom well-agingu, odnosno dobrom starenju. Kako da živite duže, ali da starite bolje i lepše i samim tim povećate svoje performanse i živite jedan produktivniji život. Tako i samim tim imate veće zadovoljstvo te svoje dugovečnosti. Kažu da, bila sam
sam na nekoliko vrlo interesantnih predavanja i konferencija. Jedna od njih je bila konferencija endokrinologa gde su rekli da će generacije rođene posle 2000. živjeti i do 120 godina, što je interesantno, ali naravno na tom putu je važno i da sačuvamo svoje zdravlje i da sačuvamo svoje misli, odnosno kognitivne funkcije. A isto tako sam nedavno bila na jednom forumu gde sam slušala podatke o tome kako veštačka inteligencija utiče na mlade ljude, na one koji su rođeni od 1995. na ovamo i kako će uticati na one koji se rađaju od 25. nadalje. To će biti generacija beta. Ali o tome ću nešto kasnije reći, nego hoću da dam Draganu Novkoviću reč. Kako smo mi danas, Dragane, sa obzirom na svu tu tehnologiju i sve te frekvencije kojima smo okruženi? Evo, daj nam jedan presek nas, ljudskih bića. Da li smo u humanizmu ili smo u transhumanizmu i tako to? Humanizam i renesansa. Da. Pa, ajde sad, to pitanje. Pa, prvo, da bi moglo lepo da ljudi shvate, odnosno da se razume kako to zapravo funkcioniše, čisto malo da oslikamo o čemu pričamo. Znači, mi pričamo o nečem što se danas u nauci zove elektromagnetno polje. A stvar funkcioniše tako što kad god postoji neki provodnik kroz koji ide struja, u okolini tog provodnika postoji informacija o tome kakva je ta struja. Naš nervni sistem nije ništa drugo nego gomila prirodnih provodnika i kroz naše nerve prolaze informacije u obliku električnih impulsa. Što znači da po toj, kako to da kažem, vrlo dobro poznatoj naučnoj, jel tako, teoriji i praksi, u okolini našeg tela postoje sve informacije o tome šta se dešava u našem telu. Ne postoji ni jedna tačka koja nije naelektrisana, sve je puno vode, sve je vrlo naelektrisano i u tom smislu, i sve vibrira. Dakle, stanje o tim vibracijama se prenosi u svakom trenutku u prostoru oko nas. To je naučno dokazano, da kažem? To funkcioniše, tako je, da. Naša cela tehnologija, to je nešto što se zove antena. Dakle, mi ljudi smo hodajući antene. I ovo što sam sad opisao je proces onoga što se zove predajna antena. Dakle, mi predajemo informaciju o tome u kakvom smo stanju. Međutim, apsolutno stvar funkcioniše i kontra u tom smislu da sve što vibrira oko nas, a oko nas vibrira toliko toga, počev od onoga što je prirodna vibracija, onoga što je zatečeno stanje u prirodi, do onoga što smo mi kao civilizacija pre nekih stotinak počeli godina da radimo, a to je da sami ljuljamo, da pravimo te vibracije. Jer zapravo vizualizacija je potpuno kao jedna mreža, trodimenzionalna mreža, kao nekakva paukova mreža, samo u 3 dimenzije. I ta mreža je razapnuta između svih nas i takvi prikazi postoje. Znači, ovo što sada pričam uopšte nije nikakva mašta, nego to zapravo tako funkcioniše. Energija se prostire u nekakvim linijama. Te linije mogu da se vide kada munja opali, prosto vide se te nekakve strukture. Takve strukture postoje svuda oko nas i evo mi sad sedimo ovde i mi smo svi zapravo zakačeni za jednu veliku mrežu. Pre 100 godina smo mi ljudi tu mrežu počeli da ljuljamo, neprirodno, veštački, u skladu sa našim potrebama. Kako? Potpuno, kako to da kažem, potpuno isključivo i samo u skladu sa našim potrebama. A kako smo to počeli da ljuljamo? Tako što je krenuo radio. Radio, antene. Da, znači mi smo prirodni izvori su planeta, zemlja, ionosfera, kiša, grmljavina, voda koja teče, ljudi, biljke, to je ono što je prirodno. Međutim, kad su se antene pojavile, a to je bilo pre 100 godina, kad je radio krenuo, to je 1919. u Americi, kod nas je isto... Bežični prenos informacija, tako je. I danas smo došli dotle da zapravo ta takozvana bežična tehnologija, Wi-Fi, ruteri, telefoni, bazne stanice, to je sad toliko eskaliralo, toliko se energije ulaže u to, kad kažem energije, toliko energije je potrebno da bi to sve ljuljalo, ljulja potpuno nekontrolisano i to na naše telo utiče, kako to da kažem, također nekontrolisano. Da. Ta nekakva istraživanja o tome koji su utice i na koji način sve to radi, naravno postoje, ali ono što je prosto neumoljivo je da kada se pogledaju trendovi između onoga što je razvoj naše tehnologije u nekom smislu prisustva upravo tih nekih zračenja, frekvencija koje se koriste, mi ljudi idemo sve u brže i brže. Sad smo u onim gigahercima, oni čuveni 5G, 4G, 5G i tako dalje. Misliš na svet oko nas ili na naše telo? Naša tehnologija, sve brže i brže. Tehnologija oko nas. Tako je. Ali to koliko brzo ljulja direktno utiče i to na koji način to utiče na naše telo. Daću ti jedan podatak. Da li znaš da recimo svi, možda si čula, možda nisi, svi ovi Wi-Fi-evi oko nas radi na nekako, to se obično kaže 2,4 GHz. Ma negde si čula za to sigurno. Bluetooth. Šta? Aha, Bluetooth. Wi-Fi-evi, Bluetooth-evi, to je frekvencija. Zašto je to ta frekvencija? Zašto je baš 2,4 GHz?
U mikrotalasnim pećnicama su postojali oscilatori, postoje još uvek koji upravo na toj frekvenciji rade. To je frekvencija koja se u mikrotalasnim pećnicama koristi za zagrevanje hrane na taj način što podstiče ubrzano pomeranje molekula vode i onda to postane topla supa. Mi smo svi, tako da kažem, nismo baš zatvoreni u mikrotalasne pećnice, ali smo zatvoreni u sobe i u stanove i u zgrade u kojima postoji gomila onih rutera. Znaš, ono kad upališ telefon pa ti se pojavi nekih 20, 30, 50, 100 nekih, jel tako, onih bežičnih koji čekaju neke šifre da bi ti nešto pristupila i tako dalje. I sve to radi na tih 2,4 GHz. A kako to utiče na naš organizam? Na koliko GHz radi naš organizam? Naš organizam radi na svim frekvencijama. To je vrlo interesantno. Priroda zapravo radi na svim frekvencijama. Da, kada se osluškuje ono što do nas stiže odozgo, onim velikim radioteleskopima, mi detektujemo vibracije na svim frekvencijama. Kada se skenira naše telo u procedurama koje postoje za postoje snimanje. kompjuteri, tako je. Tako je, da. Postoji čitava medicina koja se danas zove kvantna medicina, ranije se zvala vibraciona medicina, danas prosto je drugi termin se koristi, koja zapravo koristi upravo ovo o čemu sada pričam. Na taj način se vrši dijagnostika i terapeutski deo. Dakle, kada se to radi, zapravo se tu pojavljuje, kako da kažem, vrlo širok dijapazon frekvencija, ali hoću samo da kažem da smo mi tehnološki danas došli dotle, da frekvencije koje koristimo da bi nam tehnologija radila su u direktnoj i, kako to da kažem, nepobitnoj interakciji sa našim tkivima, organima, i sve to što je u našem... A da je li to znači onda opasno ili blagotvorno? Ili može bude jedno i drugo? Sad ću da ti kažem. Verovatnoća da je blagotvorno veoma mala, zato što se tehnologija koja je oko nas ne projektuje da bi bila zdrava, nego da bi nam bila korisna za ono što treba, ili ako hoćeš u krajnjem slučaju da bi neko zaradio pare. Ali kako da se zaštitimo mi onda od toga? Pa evo, sad ću i ovako da ti kažem. S obzirom da smo mi tehnološka civilizacija u tom smislu da smo mi sami sebe doveli u poziciju da smo izloženi jako velikom, realno negativnom uticaju tehnologije, ja stvarno mislim da istu tu tehnologiju koja je projektovana za potrebe zdravlja ljudi treba koristiti. Mislim da principi koji su korišćeni pre 100 godina, u smislu onoga kao zdravo jedi, ne znam šta sve, radi vežbe i tako dalje. Da, naravno i dalje postoje, ali ono što se desilo u međuvremenu da je ovoliko prisustvo tehnologije dovelo do toga da su problemi sa kojima se mi danas suočavamo, ono što malo pre nisam završio kao rečenicu, kad se pogledaju trendovi razvoja naše tehnologije i trendovi porasta onoga što su autoimune bolesti, kanceri i sve takve stvari, te dve krive su praktično paralelne. Što znači da... Evo, tu nam je i doktorka. Šta ti o ovome znaš i misliš? Dobro, ti si fokusirana na estetsku medicinu, ali si svakako doktorirala i medicinu i doktorirala si nuklearne nauke i tako to. Da, ono što je posebno važno sada se pokazuje kao važnim, iz moje biografije imam 3-godišnje iskustvo rada u multinacionalnoj korporaciji koja sprovodi sve faze kliničkog ispitivanja lekova i naprava. Znači, poznat mi je put koji oni prođu od laboratorije do samog pacijenta. Tu se koristi veštačka inteligencija, između ostalog, i ono gde je veliki napredak jeste u tom ubrzanju razvoja medicine na zemlji, jer negde Homo sapiens je jako prilagodljiva vrsta. Mi smo posvedočili raznoraznim kataklizmama, pa smo se nekako prilagodili, izvukli i napredovali dalje. Ono što se sada stavlja kao izazov pred čovečanstvo jeste taj veliko očekivanje od nauke u medicini, da se prosto pospeši progres. Kad kažemo progres, to možemo spomenuti neke radove koji ukazuju na to da ćemo mi u potencijalu moći da transformišemo jedan tip ćelije u drugi, recimo glijalne ćelije u neurone, pa ćemo moći da ubrzamo razvoj mozga, pa ćemo moći da možda potencijalno dišemo pod vodom, dišemo u svemiru. Postoje neka istraživanja. Nama veštačka inteligencija kao najsavremeniji vid tehnologije pomaže da pravimo nove protokole, da kreiramo nove lekove, pa je tako prošle godine ušao u fazu 2B istraživanja lek koji je kreirala sama veštačka inteligencija. Tako da to govori negde u prilog tome da ćemo ipak
moći da dostignemo, da neće neka veštačka inteligencija biti pametnija od ljudske u svom punom potencijalu. Ako znamo da ne koristimo sav potencijal svog mozga, možda to u nekom momentu u budućnosti budemo uspešno uspeli da koristimo. Hoću samo da te pitam sada, lekovi, ti novi lekovi, to su zapravo informacije neke koje se nama šalju, jel? Ima li toga? Zapravo pričalo se i kada su bile vakcine, kad je bio COVID i tako dalje, da su to sad neke, kako da kažem, napredne vrste sastojaka koje u stvari donose neke, ne samo to, mislim, vi imate i kolagenske preparate i sve drugo za koje se kaže da su nosioci informacije i koja tačno zna gde trebaju koje tkivo da dođe. Da li to onda znači da su one specifično naelektrisane? Šta je to zapravo novi lek? Novi lek... Odnosno nove vrste, da kažem, koju si pomenula. Ono što je posebno značajno za čovečanstvo jeste, ajmo da krenemo od podatka, da je Svetska zdravstvena organizacija ukazala na podatak da će do 2030. godine, koja je evo iza ćoška, na svijetu postojati više od 1,4 milijardi ljudi starosti preko 60 godina. To je jedna zrela, rastuća demografska grupa. I stvaraju se nova tržišta koje targetiraju ovu populaciju. Među lekovima koji su u najvećem fokusu istraživanja jesu geroprotektori, takozvani lekovi koji će usporiti, ako ne isprečiti samo starenje. I veliki je fokus, mislim, utrkivanje je već počelo, to je jedna multidisciplinarna arena. Još uvek su ovi lekovi u fazi ispitivanja i 95% pokazuju još uvek toksičnost. Ne može se lako doći do leka koji će okrenuti i zaštititi nas od raznoraznih zračenja i svega. Mislim, kompleksno je to pitanje, ali eto, nauka o dugovečnosti nam pruža jedinstvenu priliku za personalizovana rešenja, za personalizovane terapije. To znači svakome prema njegovim karakteristikama. Tako je. Ono što je zanimljivo i što predstavlja veliki izazov u istraživanju jeste farmakogenomika. Pokazano je da svako od nas nosi 95% populacije, u stvari nosi bar jednu varijantu koja može negativno uticati na terapijski efekat leka. Znači, to je farmakogenomika. Mi ne možemo svi odreagovati dobro na određeni lek, sve i da su nam najbolji parametri. U zavisnosti znači od naših gena. Tako je, genomika i reakcija, što je duže čovečanstvo, treba nam više lekova, što je više lekova, to se produžava život i prosto to vuče jedno drugo, tako da postoji ona izreka farma stvara farmu, znači prosto treba nam više lekova i samim tim je to jedan začarani krug, ali je teško doći do tog jedinstva. Ono što je zajedničko za sve nas jeste da nismo svi, ne borimo se svi sa depresijom, nemamo svi karcinome, nemamo svi povišeni pritisak, ali zajedničko nam je da smo svi u stanju sve većeg zapaljenja, odnosno hronične upale. I to je u stvari najveći fokus. Nedavno sam pročitala jedno istraživanje gdje su u toku su ispitivanja, istražuje se implant koji bi potencijalno mogao da šalje informaciju o smirenju, znači neuromodulaciji, neuroreceptori se targetiraju kao takvi kako bi smanjili konstantno zapaljenje o kojem je profesor govorio. Zapravo smo svi izloženi sa većim zapaljenjem. Da. Dragana, jel da te nešto pitam ili ćeš se nadovezati? Kako da se, ja sam malo prepitala kako bi se mi zaštitili, neki apeluju na to, na primjer, sad ovo je banalnije, da se ruteri za Wi-Fi svakako isključuju što više moguće kod kuće, ali ako mi isključimo, a kod komšije na spratu iznad je uključen, možemo li se stvarno zaštititi? Pa mislim, teoretski je moguće u tom smislu da, dobro, to je sad malo šira tema, dakle, ali u praksi zapravo ne. Znači, mi svi prosto pristajemo, voljno ili nevoljno, da živimo u okruženju u kojem živimo, koristimo benefite te tehnologije, lepo nam je da gledamo u te, jel tako, kao neke, šta god gledamo. Informacija brzo stiže, razonoda je također tu. Ima ljudi gledaju recimo mačke, nešto što rade, ovi neki gledaju bebe, nešto tako, Neki gledaju lepe žene. Automobile isto neki vole da gledaju tako. Neki gledaju i nešto glupo, znate, ima jako mnogo oni koji gledaju nešto glupo, nešto gde neko se sramoti i blamira. I tako, mislim. Dakle, skloni smo tome, da, volimo to i pristajemo na to i to nam je to. Znači, svaki put kad dodirnemo onaj ekran, mi zapravo u tom trenutku prenosimo određenu količinu elektriciteta na naše telo i to je ono što nas izvodi iz prirodnog ravnotežnog stanja. Ako je ideja da zdravlje jeste prirodno ravnotežno stanje u kojem se nalazi sistem koji se zove ljudsko telo,
onda je zapravo naša tehnologija nešto što iz tog ravnotežnog stanja nas izvodi u svakom mestu i na svakom trenutku. Ljudi su električna bića. Vrlo često farmaceuti imaju, doktori imaju, kako da kažem, razmišljanje da u našem telu zapravo ono što rukovodi su hemijski procesi. Međutim, kada se malo samo još zadre ispod, u bazi svih hemijskih procesa su električne pojave. U bazi kompletnog univerzuma, univerzum je električna pojava i sve što se ispoljava je nakon električne pojave. I hemijsko, i mehaničko, i toplotno, šta god je. Ispod svega toga je električna vibracija. Mi ljudi smo električna bića, imamo električnu tehnologiju i svaki kontakt sa tom tehnologijom je izvođenje iz ravnotežnog stanja električne sredine u kojoj se nalazimo, a to je stanje koje se zove planeta Zemlja. Prirodno stanje. Da. Je li to otkrio Tesla? Ko je to? Ili Einstein? Pa ovo što ja pričam je zapravo nešto što je... Kako je to izmerio? Kako bih rekla? Ne, mislim, kako kažem, od kada dolazi i odakle to se zna? Ovo sve što pričamo je nešto što su ljudi počeli da kapiraju kada su počeli intenzivno da se bave izučavanjem električnih pojava, a zapravo poslednjih 200 godina je period u kojem mi počinjemo da razumemo ovo o čemu sada pričam. I sad imamo nekakvu sliku o tome. Da, pa 200 godina, čovječe, mi to ni dan danas šta? Ne razumemo, evo, nek se slože naši gledaoci. Niko ne razume. Uopšte ne razmišljamo o ljudskom organizmu na taj način. A zapravo je to... To je ono sa čim elektroinženjeri, kako da kažem, žive. Znači, to je tako, da. Kako mi onda da iskoristimo tu svoju električnu prirodu? Sad, vidi, prvo da ti kažem nešto. Ne znam da li to znaš. Kako to nama služi? Objasni nam malo. Tebi to deluje kao dobar dan, kao keks, a ja kako da iskoristimo našu električnu prirodu? Da. Pa, evo, vidi, malo pre, Milice, ti si rekla treba nam sve više lekova da bi očuvali i tako dalje. Ja mislim da zapravo, i rekla si da je to začarani krug, jel tako? To je ono kao ubaciš ono, pa trčiš u onom točku, pa sve brže i brže, pa ne znam sad dokle. A zapravo nam treba više spoznaje da smo mi ljudi bića koja zapravo nisu uopšte naivna i da u tom smislu procesi koji imaju veze sa smirenjem, koji imaju veze sa ljubavlju, koji imaju veze sa srećom i zadovoljstvom, zapravo jesu najbolja preventiva da se ne bi došlo do upotrebe lekova. Dakle, zato što ta vrsta osjećanja zapravo proizvodi dobre hemijske reakcije u organizmu. Apsolutno, to su sve tako istražene stvari. I lekovito. Kao što i suprotno od toga, ogorčenost, mržnje i tako dalje, izazivaju drugu vrstu groznih hemijskih reakcija koji nas razboljevaju. Jeste, ali je problem u tome, ja sad kad sam dolazio ovde, bio sam u jednom trenutku, vozio sam i onda u jednom trenutku sam osjetio ubilačke nagone u saobraćaju. Da, mislim da to znaju ljudi koji voze. To je tako. Da. Šta hoću da kažem? Hoću da kažem da nije lako danas biti u toj vrsti vertikale, zadovoljstva, smirenosti i tako dalje, ali mislim da zapravo sve informacije koje dobijamo od trenutka kad se pojavimo na ovoj planeti ne idu u korist tome, nego idu u korist opštem ludilu u kojem zapravo na kraju zatičemo sami sebe da živimo. Ali to je do samokontrole. Međutim, Milice, ja sam mislila da će Dragan da kaže da je imao takve lepe misli jer je znao da će se sa tobom i sa mnom ovde sastati. Apsolutno. Zato su ove, kako da kažem, agresivne stvari vrlo kratko trajale i to je upravo to što si rekla, samokontrola, ali samokontrola ide kroz razumevanje da je to nešto što je trenutna pojava koja je inicirana nečim spolja i da ja kao ljudsko biće zapravo imam pravo da kontrolišem onog načina koji se osjećam. Tako je. I sad tako je, pri čemu ovde ne pričam ni o kakvim... Tako je, ali ovo vrlo je škakljiva ova tema, zato što to na nivou nekog new ageizma može da znači aj ti se kontroliši, ajde ti sad popi neki lekić, ajde pusti malo neki implant da te smiri i tako dalje. U tehnološkom smislu to ljudi rade, ali zapravo ne pričamo o tome. Pričamo o tome da prosto možeš da skapiraš na koji način stvari zapravo funkcionišu i šta su misli i šta su emocije. Tako je. Ne, ali na stranu ageizam, ali ceo, znači i psihologija i nauka o ličnom razvoju zapravo upravo o tome govori da nije svaka misao koja ti dođe ni važna, ni tačna, ni bitna i da ako želite da vežbate, znači osjetit ćete stalno dolaze nesvesne misli, stalno iz spoljnog sveta dolaze nadražaji koji su neprijatni. Međutim, neki put je dovoljno samo da naiđe misao i da vi pustite da prođe. Jer ako se vi zakačite za tu misao, zašto je sad ova gužva ovde, zbog i ko je ovo dovuko ovde i tako dalje i zbog čega sad, mislim, vi ćete otići mnogo daleko i ugrozit ćete sebi i taj dan ili možda ćete se osjećati ogorčeni jer ima milion stvari. I zato je to nešto, kažu da je zapravo jedno od najvećih dostignuća
i otkrića savremene psihologije, to sam negde pročitala, to što čovek može da bira svoje misli i da bira svoje osjećanja. Znači, zaista zavisi. Neki put su nadražaji iz polja prejaki, preintenzivni, ali neki put je stvarno do nas da mi biramo koliko dugo želimo da ostanemo u tom osjećanju. Jer kažu da čak neke emocije zapravo traju od 30 do 90 sekundi. Da li je ljutnja, da li je bes, da li je egzaltacija, bilo šta. Sve ostalo je naše mišljenje o tome i to kako mi dalje nastavljamo da razmišljamo, razrađujemo i osjećamo se u skladu sa tim. Mislim, sad možemo to da uzmemo da je tako ili da nije, to su neka takođe naučna saznanja. Ali hoću, Milice, da te pitam onda šta je sada, što se tiče te veštačke inteligencije, već u upotrebi, možda neko od nas, negde drugo, i šta će od toga biti benefiti za našu dugovečnost, jer ovo sve o čemu Dragan priča, to strašno narušava pre svega naš mozak. Narušava toliko informacija. Ne znam, ima oko 60.000 misli, svako misli svaki dan, ako ta informacija nije zastarela. Dakle, kako i šta postoji što može da nas balansira? Da, pre nego što otvorimo i budemo u prilici da iskoristimo pun potencijal veštačke inteligencije, ono što treba da uradimo je svakako ono što je do nas i to je holistički pristup u anti-aging, odnosno u nauci o dugovečnosti. Deo holističkog pristupa jeste upravljanje stresom. To su metode relaksacije koje moramo praktikovati. Pre nego što dođemo do geroprotektora i do najsavremenijih tehnologija, hajmo da se vratimo prirodnom, odnosno biofizičkoj aktivaciji vagusa, koji je najduži kranijalni nerv, koji utiče na inervaciju naših vitalnih organa, a koji i tekako, ako bismo bili pojednostavljeno, mogu reći da je to obično slušanje prijatne muzike, mirisanje nekih prijatnih mirisa, šta god to za vas bilo prijatno. Dakle, postoje metode kojima mi utičemo na našu dugovečnost. Dugovečnost prakse, dugovečnost tehnologije na kraju dana. Ishrana, kao deo holističkog pristupa, ne sme biti zanemarena, takozvana nutrigenomika i sve ono što unosimo u organizam utiče na to kako ćemo mi sutradan pa na kraju dana i reagovati u saobraćaju i biti manje ili više nadraženi. Da. A veštačka inteligencija nam puno pomaže već danas u estetskoj medicini. Imamo dermatologiju koja je vođena veštačkom inteligencijom, pa nam je tu važna dijagnostika, od dijagnostikovanja akni do melanoma. Apsolutno je možda i najvažnije dostignuće jeste u toj blagovremenoj dijagnostici. Predikcija rezultata, da možemo da predvidimo šta ćemo mi nekim zahvatom dobiti. Personalizovane terapije, odnosno personalizovani režim nege, ono što može i tekako da poveća uspešnost naše težnje ka dugovečnosti. Veštačka inteligencija nam omogućava da mapiramo u koži koji su to biomarkeri, trenutno ih ima 267 i pravi se neki cloud, neki model, budući prototip nekog uređaja koji može biti u svakodnevnoj primjeni, koji može značajno unaprediti i ubrzati terapijske procedure. Da li će on raditi na struju ili na neke frekvencije? I to je isto meni zanimljivo pitanje, zato što koliko god ta tehnologija je na neki način često i štetna po nas, isto tako recimo u estetskoj medicini i u regenerativnoj medicini kod preloma, kod oporavaka, koriste se neke vrste i struja i magneta i, kako da kažem, nekih elektromagnetnih stvari koje su sada ugrađene u vrhunske uređaje koji su dostupni su narodu. Nije kao da su naučna fantastika. Je li tako? Tako je. Koje su to tehnologije koje su sad već, ko hoće, možete oboje? Dragane, hoćeš ti, nisi ginekolog, ali vidi, možeš da pogledaš. Ako sam malo pre rekao da je u bazi svih osnova, svih procesa oko nas je električna priča, onda apsolutno ima logike razmišljati o tome na koji način mi ljudi koji znamo da nešto oko toga da kontrolišemo te električne procese, kako možemo da razvijemo tehnologiju koja će biti na zdravlje i korist. Tako, znači da ona doda zapravo neke elektromagnetne impulse nekim našim tkivima. Recimo, ja kad sam imala prelom ramena, ja sam išla na jedan aparat koji je strašno dobar, on se koristi i za lice i tako dalje, zove se Indiba. Mislim, na primjer. Ima, apsolutno ima, a ono što hoću da kažem i što je bitno, da je zapravo naša civilizacija, odnosno sad, ako to zovemo naša civilizacija, pošto je to očigledno bilo malo drugačije, dakle, pričamo o nekom kraju 19. početku 20. veka, ordinacije vibracione medicine, odnosno medicina koja koristi električne vibracije u procesu isceljenja,
izlečenja, odnosno lečenja, je postojala i kad gledate te fotografije kako su izgledale te ordinacije, to nema nikakve veze sa onim što danas i tako dalje. Ali farmakologija je verovatno sprečila da se ljudi na tako jednostavan način leče. Jeste. Ekipa je preuzela hemijsku industriju. Izvini sad, Milice, ti odbrani ako možeš. Pa dobro, to su istorijski procesi. Da. Mislim, hemijska industrija je preuzela kontrolu nad procesima u našoj civilizaciji i u tom smislu je, kako to da kažem, iz zvaničnog narativa medicine, jel tako, su praktično izbačeni, praktično svi, jel tako, ja sad ne znam na školama kako to izgleda, ali pretpostavljam da je praktično izbačeno sve osim te alopatije, odnosno farmacije. Ali to ne znači da doktori ne znaju za te stvari. Pitanje je samo koliko hoće da se bave time. Pri Srpskom lekarskom društvu već, ne znam, godinama, decenijama unazad, postoji sekcija za kvantnu medicinu. Ja ne volim taj termin kvantna, to je vibraciona medicina, znači ona nema veze sa kvantnom fizikom, to hoću da kažem. Kvantna je zato što, kad sam pitao jednu doktorku kvantne medicine, kad sam je pitao pa zašto vi to zovete kvantna medicina, ona mi je odgovorila zato što je mapiranje, kada se koriste ti uređaji, mapiranje ljudskog tela je moguće do kvanta. A kad sam je pitao šta je kvant, ona je rekla mitohondrija. I zaista oni mogu da targetiraju vibraciju mitohondrije kao nešto najsitnije što vibrira i što ima nekakve... Šta je mitohondrija? Deo ćelije? Mitohondrija je deo ćelije koji je zapravo energetska centrala ćelije. Znači ono što je energija da bi ćelija mogla da funkcioniše, samim tim i mi, zapravo to su mitohondrije koje postoje i rade to što rade. Znači prosto pretvaraju jednu vrstu energije u tu hemijsku energiju koju ćelija može kasnije da koristi i tako dalje. Moje iskustva sa tom kvantnom medicinom su od 2010. godine kao pacijenta. I moja iskustva su, znači, intenzivna i neposredna i moja iskustva su fantastična. U tom smislu da sam sa tih pregleda i sa tih dijagnostičkih seansi, odnosno, terapeutskih seansi, izlazio, uđem s bolovima, izađem bez bolova. Dakle, to, kako da kažem, je nešto što sam iskusio lično i u tom smislu više nemam nikakav... A s druge strane razumem o čemu se radi, na koji način funkcioniše cela stvar, pa mi to nije nekakva mistika. Da, ljudi ne shvataju, ali ovo kad si ti objasnio da smo mi električna bića, onda nije neobično da kada nam pošalješ neke talase i da svaki organ ima svoju frekvenciju. To je suština. Hemija se bavi ovim slojem, ispod toga je električno. Dakle, ako je vibracija kako treba, hemija će biti kako treba. Mi popravljamo hemiju, jer to vidimo, zato što hemijom targetiramo lekovima i tako to sve. Ali ako popravimo ovu vibraciju električnu, hemija neminovno mora da bude popravljena, procesi moraju da budu popravljeni, tkiva se vraćaju u prvobitno stanje. Da, Milica, šta kaže medicina o svemu tome i šta ti o tome znaš sa usavršavanjem svojih? Medicina kaže da je to jako kompleksno i multidisciplinarno polje, da tu imamo kolege i tehnologi, inženjere, imamo biologe, molekularne biologe, imamo lekare, imamo ljude koji su različitih stručnosti i svi se negde susrećemo u istoj tački da produžimo ljudski vek, odnosno da živimo bolje i kvalitetnije tokom trajanja. Znači, dugovečnost se definiše kao prosječan ljudski vek u idealnim okolnostima sa mogućnošću da se živi zdravi dugačak život. Pa samim tim mi se trudimo da usporimo te biološke mehanizme starenja, unutrašnje mehanizme starenja, trudimo se da promovišemo zdravlje, da promovišemo zdravu kožu, da usvajamo preventivni pre nego kurativni pristup lečenju. I definitivno ćemo nekad u mogućnosti biti posvedočiti, nadam se jednog dana tome, da možemo da koristimo medicinu vibracija kao svakodnevicu, ali još uvek smo ono što je state of the art, ono što se danas dalje koristi da bismo živjeli bolje. Mi i dalje primenjujemo neke hemijske metode i dalje se posežemo za određenim... Kad kažeš hemijske metode, to su lekovi, u stvari, jel da? Supstance koje mogu biti i prirodnog porekla, a mogu biti i sintetisane. Znači, postoji sve veća tendencija tome da se primenjuju prirodne stvari i tu je regenerativna medicina dobila na značaju i trenutno je stvarno veliki hajp oko toga. Šta se možemo iskoristiti, koji je potencijal našeg organizma, pa i zasnovan na tim vibracijama pre svega, šta to možemo da izolujemo iz organizma i da ponovo ubrizgamo ili primenimo, ubacimo nekom drugom metodom. Ono što smo čuli, to je, na primjer, da se iz krvne plazme naši izvadi ti krv, pa ti izvadi neke delove i onda ti vrati i onda oni regenerišu i ti podmlađuju lice. To je takozvani PRP, odnosno metoda regeneracije faktorima rasta iz vaše krvi, proizvod za vas, samo za vas i nema
praktično nema alergijskih reakcija i to je nešto ako neko dođe u ordinaciju, ne želi ništa od sintetskih preparata i želi da se neguje, apsolutno može da koristi i dobija fantastične rezultate. Ali može li se to koristiti onda i za neke druge delove tela, da kažemo osim lica? Apsolutno, regenerativno. Za zglobove, recimo, šta je to što se prirodno može, ja znam da se, na primjer, hijaluron ubrizgava kada neko ima problem sa hrskavicom, dobro, to je sad pitanje za druge specijaliste, ali sigurno znaš. Može li taj PRP osim za, da kažem, podmlađivanje kože lica, vrata i dekoltea još negde da se primeni? Može. Praktično nema dela tela u koji ne može da se ubrizga produkt dobijen iz vaše krvne plazme. Koristi se naširoko u ginekologiji koju si spomenula, koristi se u ortopediji, koristi se u oftalmologiji, koristi se za svaku povredu na telu koju imate. Vi možete da ubrzate, pospešite zarastanje te rane primjenom na određeni način pripremljenog uzorka vaše krvne plazme. Ono poslednje što su izolovali jesu egzozomi iz samog uzorka PRP-a, tako da ta nauka ide dublje, ide smislenije i ide efikasnije. Ja sam čula da za te egzozome, međutim oni postoje već gotovi, kako da kažem, postoje već kao gotov preparat, nije da kao da se vade iz tvoje. Sa egzozomima treba biti jako obazriv, oni su još uvek u fazi ispitivanja. Znači sve ovo o čemu govorimo se ubrizgava ili primenjuje na određeni sloj koji mi zovemo ekstracelularni sloj tkiva. Znači mi želimo da u ekstracelularnom matriksu pospešimo produkciju, odnosno regeneraciju našeg kolagena. Nama šta znači to ekstracelularni? To je prostor između samih ćelija. Prostor u kome one plivaju, komuniciraju međusobno i ta signalizacija ne sme da bude ni prejaka, ne sme ni da izostane. Drugim rečima, mi kada ubrizgavamo iglicom to što smo izdvojili iz krvne plazme, a to su faktori rasta, oni šalju našim ćelijama informaciju da ponovo počnu da proizvode kolagen ili neke druge tvari koje nama doprinose jedrosti i podmlađivanju. Dobro, to je sad ovo na fizičkom planu, ali posle ćeš da nam kažeš o tome kako da dugovečnost postignemo na nivou celog tela, odnosno kako se veštačka inteligencija koristi u tom domenu. Sad, Dragane, kako onda ti prema svojim saznanjima ili prema onome što su naučna saznanja još od Nikole Tesle na ovamo, šta je to što se primenjuje od tehnologije radi dugovečnosti čoveka i mi smo danas definitivno životni vek, hvala Bogu, duži, pa i kvalitet života, jer što kažu, mislim, ne radi se samo o broju godina koje živiš, nego i o kvalitetu tog života koji doživiš. Ja nisam siguran, tako nam se kaže, da mi živimo zdravije, bolje i srećnije i duže nego ljudi pre 100, 150, 200 godina. Tako nam se kaže. Dobro, danas imamo veće prava i veće mogućnosti, to je sigurno. Ja mislim. I ja se slažem. Kao žena. Dobro. Apsolutno. U tom smislu. Iz muškog ugla je drugačije. Ok, dobro, možemo da to... Ali pazi, to je sad posebna tema. Da, jeste. Ali ono što sam teo da kažem, pitala si me, nisam sigurna šta si me pitala, ali znam šta hoću da kažem. Malo pre razmišljam... Nisam ni ja više sigurna šta sam pitala. Razmišljam, kažeš, pa kako bi mi, ako smo električna bića, kako da se zaštitimo? Znaš šta sam se setio? Ima jedna mnogo moćna stvar koja je jako prosta i koja se zove uzemljenje, a zapravo se svodi na to da se hoda bos po zemlji. Tako je. I sad gde je problem? To mi niko od nas to ne radi. Da, gde je problem? To kad gledaš, ljudi rade te analize, kada se bose noge spuste na zemlju u roku od nekoliko sekundi na fotografijama koje se prave krv, kada se snima u smislu gustine krvi, znači dolazi do promjena u pozitivnom smislu. Znači dolazi do razređivanja nekog i tako dalje. Ali hoću da kažem da je problem što u urbanim sredinama mi nemamo gde da hodamo bosi. Znači sad možeš da odeš u neki park pa da se izvučeš kada je lepo vreme pa se nadaš da tu nećeš da zgaziš na nešto i tako dalje, da prvo to ne funkcioniše. Ili da neće neki krpelj. Tako je i sve to. I sad recimo šta rade ljudi? Ljudi se uzemljuju u svojim stanovima. Kako se ljudi uzemljuju u svojim stanovima? Oni aparat. Pa nije aparat, ne, užasno je prosto. Dakle, svi stanovi, električna naša instalacija koju smo okruženi, svaki onaj utikač u zidu, je li tako, on ima onu jednu, jedan metalni deo koji je zapravo direktno spojen tamo negde dole sa zemljom. To se zove uzemljenje.
I onda ljudi prave neke proizvode, to sam viđao, gde recimo ti sediš za računarom i tamo se elektrišeš kao nenormalan dok kucaš i sve to zrači oko tebe, a ovako spustiš ove bridove, jel tako, spustiš na jednu bakarnu, ovako parče drveta i tu je zalepljena bakarna traka i od te bakarne trake ide kabel i taj kabel je tamo spojen u zidu s uzemljenjem i ti preko tog sistema stavio si ruke, ti si zapravo s rukama direktno spojen sa zemljom. Ali, Dragane, moramo ne činite ovo sami, ne pokušavajte ovo kod kuće, to mora neki inženjer da vas spoji, da vas ne bi udarilo. Nije opasno, samo treba pogledati pravu rupu. Pa to ti kažemo. Nemojte, ipak ovo ne pokušavajte sami. Mada ideja je odlična, možda neki elektroinženjer da vam dođe, ili električar. To ovi ljudi što prodaju, to ne može se pogreši. Oni to naprave tako da nema ti tamo ništa. Ali to je super to za ruke, ali ja sam čula, znaš, da ima nešto... I za noge. Za noge, ali nikako da to kupim. Iako su mi rekli da mi fali uzemljenje, dijagnostiku. Uzemljenje ti sigurno fali. Svima nam fali, mi smo svi previše naelektrisani. Ali čekaj, Dragane, sad ako bi ja izula ove štiklice i sad ovo, ali ovo nije zemlja. Mi do zemlje odavde imamo jedno 20 cm. Tu je reka blizu, pa kao nešto oko reke mora da ima neka zemlja. Žabe, neću se izuvati. Da. Ili malo zagaziš u Savu da viš. Lepše mi ovo. Još bolje, voda, morska voda. Zato ljudi na more, to je reset i regeneracija. Morska voda, slana, svuda voda, uđeš u vodu, to je celo telo u jako, jako velikom procesu uzemljenja. Odnosno onoga što je predavanje viška električne energije koje tehnologija posledično na nas u svakoj sekundi prebacuje, zapravo to je otpuštanje viška. To mi ljudi zovemo pozitivni ioni. Mi smo svi pozitivno naelektrisana bića. A da li treba onda da stojimo u plićaku, odnosno da stojimo, da nam noge dodiruju, ali da nam voda dođe tu negde? Znači, može kako hoćeš. Može onda legneš u plićak pa se vrtiš i to može kako hoćeš. Ali je potreban, hoću kažem, kontakt sa tlom ili je dovoljna samo voda? Voda sama po sebi, ali ako malo bolje razmisliš šta je voda, nego opet to sve oko nas, bitno je samo da može da preuzima. Voda je provodna, zemlja je provodna i one su negativno naelektrisane. Mi smo u višku pozitivnog, one su negativne i one su u fazonu sve što mi daš, ja uzimam i razvodim okolo. A toliko sam velik da mi to nije problem. I u tom smislu to zapravo funkcioniše. A čekaj, htjela sam da te pitam u vezi sa šta još, na primjer, tuširanjem. Može li se to kod kuće nekako... Ne liči mi nešto. Uz pomoć soli, znaš, kažu kao malo se pretra. Znaš šta je problem sa tuširanjem? Problem sa tuširanjem je što naša koža je potpuno jedan otvoren sistem, jel tako, koji ima, kako da kažem, mogućnost da jako puno pora i tako dalje. Pa je tu sad onda pitanje vode s kojom se tuširaš, znaš, i šta je u toj vodi i koliko naša koža zapravo direktno, znaš, kao izbegavam da pijem vodu sa česme. A tuširam se tom istom vodom i zapravo sve vreme sam u kontaktu sa celom tom informacijom i sa svim tim supstancama po celom telu i tako dalje. Ali ja opet kažem, nije ideja da bilo šta nešto tu kao bračim. Pa nije nama toliko loše ipak. Nije. Super da se čovjek istušira. To je potpuno fantastično. Da. Kad se setim, ovi ljudi, ovi pred 200 godina se nisu toliko tuširali kao mi. Evo, ali vidiš šta kaže Milica. Postoje sad, ugrađuju se filteri ispred tuša i ti se tuširaš sa vodom iz koje su eliminisane te neke stvari. Metode. Ali čekaj, Milica, jesmo li možda ipak preopterećeni takvim stvarima? A nije sve tako crno. To o čemu Dragan govori jeste 10 dana na moru, ako ste srećni i malo više. Ako živite na moru, onda vam je top. Zašto ljudi s mora izgledaju mlađi? Oni ne ulaze u more, bre. Ti ljudi s mora, uglavnom. Ali dolaze, čak i ti ljudi dolaze na anti-aging tretmane. Zato što se mnogo sunčaju. Između ostalog. U svakom dobru po neko zlo. Tako je. Ono što je negativna posljedica svega toga i cele težnje ka dugovečnosti jeste dismorfofobija koju ne mogu da ne spomenem. To je nezadovoljstvo sa sopstvenim izgledom po svaku cenu, što direktno utiče na naše međuljudske odnose, utiče na naš performans i na naš prosperitet i na kvalitet našeg života. To je nešto sa čim se pogotovo mlađe generacije suočavaju, jer je izloženost društvenim medijima, prosto društvenim mrežama je nešto što je donelo i negativne posljedice, ne samo mogućnost promovisanja. Dolaze devojčice koji su beskrajno nezadovoljne, koje žele zapravo da spreče starenje, da se njima nikada ne pojavi ni jedna jedina bora. Da. Što ukazuje na potrebu za savjetovanjem i za velikom pričom na tu temu i za priču o dugovečnosti. Meni je posebno odvonio onako podatak da tek 30% svetske populacije se izjašnjava da je čuo za termin dugovečnosti ili da zna ponešto o tome. Tako da ovo je tek tema o kojoj ćemo slušati, pričati i sve ostalo. Jedna od negativnih posljedica težnje ka dugovečnosti jeste i
To su takozvani Instagram deca koje promovišu zdravu kožu, koje promovišu svijest o retinolu. Imamo tehnološkog maga Briana Johnsona koji godišnje troši $2 miliona kako bi postao besmrtan, kako bi bio večno mlad i lep. Tako da možda ćemo tek posvedočiti posledicama ove. To su u stvari, to su ekstremi i znam, čula sam za Briana Johnsona, on ima i mnogo poklonika i on je već sada, ne znam, svojih, na primjer, 45, se biološki vratio kao na stanje kao da ima, ne znam, na primjer, 18 godina, koliko ima njegov sin, pogrešit ću možda na 24, ali u svakom slučaju opet i to ne pokušavajte, što kažu, znaš, ono putstvo, ne pokušavajte ovo kod kuće. Naravno da razni svetski bilioneri se podvrgavaju raznim stvarima, što će danas, sutra možda, Dragane, biti fenomenalan jedan eksperiment koji će unaprediti čovečanstvo i upravo to, ono što si rekla, kako si nazvala one lekove? Geroprotektori. Geroprotektori, to znači u prevodu ono što štiti od starenja. Bukvalan prevod te reči, da ja malo kao filolog da se pozabavim, da nas ljudi bolje razumeju. Dobro, Dragane, kako ti gledaš na naše prisustvo na ovoj planeti i u ovoj dimenziji, što bi se rekla, kad pričamo o duhovečnosti, mi mislimo o ovom životnom veku u kome smo sada, o ovom telu u kome smo sada i o nadi da ćemo sa što manje bola da proživimo ovaj život. Međutim, dosta se govori o tome da zapravo je ovo samo jedan prolazan deo i da duša živi i da dolazi, useljava se, nastavlja dalje. Istraživao si to, govorio si o tome. Šta kaže nauka o tome? I šta ti misliš? Pa vidi, da ti kažem nešto sad. Baš je pitanje kompleksno. Da, aj sad kako to? Naša nauka nama saopštava sljedeću stvar. Da sve oko nas, uključujući nas same, je posljedica nekakve evolutivne slučajnosti koja se desila kroz jako dug protok vremena u igri velikih brojeva. Ništa osim najmanjeg i nedeljivog, atomos i praznine ne postoji. I to je zapravo ontološki stav, vaza koji je naša nauka negde, kao, kako to da kažem, kao svoju poziciju zauzela pre nekih 400 godina. Sve ontološke misli na temu kako zapravo stvari funkcionišu, koje su do tog perioda, a mi kao civilizacija najdalje imamo kontakt sa pisanim nasljeđem Veda iz Indije, ali sve ono što postoji i preko onoga, to je nekih 10.000 godina, ako je datiranje tačno. To je isto kao pitanje i tako dalje, ali recimo da je toliko. A čovjek je nastajao milionima. Čovjek je nastajao, to su sve jako interesantne priče. Da, ajde da se podsjetimo, davno smo išli u školu, od kada datira čovjek? Pa vidi, sad ću da ti kažem, ako pitaš nekoga ko čita Bibliju i veruje to što piše u Bibliji, on će ti reći 4-5 hiljada godina. Ako pitaš nekog, kako se to kaže, antropologa ili tako, neki ljude koji s time bave, verovatno će ti reći nešto, neki milioni i tako dalje. A ako pitaš ljude, zapravo to su antropolozi koji se bave sad tim nekim kako su se ljudi organizovali u neke civilizacije, grupe i tako dalje, to je sad nešto, nekoliko hiljada godina unazad. Mi ovdje pričamo o evoluciji, o nastanku, o ćeliji, o jedru. Pitala si me konkretno, izvini. Da, znači, i to je ono što nam saopštava nauka, to je ono što kažemo deci kad se pojave na ovoj planeti, što zapravo znači da informacija koju prenosimo našoj deci je došao si ovdje potpuno slučajno, tu nema nikakvog smisla, nema nikakve, kako da kažem, premisli, nema ničega u tome, osim potpune slučajnosti. Šta smo rekli? Zaigrali se mama i tata. I eto te sada ovdje i sad ćeš ti da se tu nešto družiš, da u neke odnose stupaš i onda, ako razmišljaš o tome šta posle, odgovor iste te nauke, pa ništa. Ništa. Kako ništa? Pa ništa. I u tom trenutku ti zapravo dobijaš nešto što je kognitivni osnov za generisanje misli, o kojima si ti malo pripričala i toliko si blizu suštine u tome što si pričala, da mi je žao što to nije tema ove emisije. Ali dobro. Ajde da promenimo temu. Ali hoću da kažem da to zapravo jeste osnov za sve ono što je besmisao ove civilizacije. I da je to osnov za sve ono zbog čega se ljudi osjećaju loše. Zapravo nauka nikakav smisao ne vidi niti nudi u svemu ovome. Vidi samo jedan prostor, sivila, praznine, da ne pričamo o tome sad dalje, ali to je zvanični naučni narativ. Da, hoćeš da kažeš svest o smrti, obesmišljava i oduzima svrhu. Pa čekaj da te pitam, ako si došla iz potpuno besmislenog evolutivnog procesa, si se stvorila na ovoj planeti i zato što je u nekakvom evolutivnom sledu
to što se nekakve kuglice koje zovemo atomos, atomi, šta god da je to, nešto se kao sudaraju, udružuju i onda neka ameba, ne znam kako, i onda nešto sve i u jednom trenutku se pojavi svest. I ako je to potpuno slučajan proces koji je neminovna, odnosno posljedica materialističkog razmišljanja o svemu tome i ničega višeg osim materialističkog, mi živimo u isključivo materialističkoj civilizaciji. A zapravo istina po tvom mišljenju je šta? Pa sad ću, evo šta hoću da kažem. Doći ćemo do toga što se kaže. Ne, evo sad ću da ti kažem, samo hoću ovo da kažem. Uopšte se ne radi sad o tome, sad će Dragan da kaže šta Dragan misli. Ja se pozivam na sve ontološke postavke do postavke naše civilizacije. Do priče koja nam je bukvalno, izvini na izrazu, uvaljena. Ona ima svoje ime. Šta kaže nauka. Ona ima svoje ime i zove se kartezijanstvo. Po Dekartu ili dekartizam, je li tako? Zato što je on negde u korenu tog načina gledanja na svet. Ono mislim, dakle, postoji, a ti si malo prepričala o mislima. Cogito ergo sum. Tako je, to je ogromno. Znači, mi smo civilizacija ljudi koji se potpuno poistovećuju sa svojim mislima i ubeđeni su, svi smo mi ubeđeni da smo mi naše misli. Da, zato što je to ono je mnogo daleko od istine. Da, mislim, dakle, postojim. Ali je zapravo radi se o tome da je samo 5% svesni um, to je isto nauka dokazala, sve drugo je podsvest. Pa prema tome, ako se mi fokusiramo samo na to što mi mislimo, a to je 5% naših kapaciteta umnih, to je zaista malo. I to onda ne garantuje da je tačno, jel? Ako ćemo logično. Ja sad moram, znači filozofski. Malo pre si postavila jednu izjavu si imala malo pre, jednu rečenicu, a rekla si ovako. Znači, ja mogu da kontrolišem svoje misli. Šta je to što mislim i kako se osjećam, ja to mogu da kontrolišem. U toj rečenici ti zapravo potpuno eksplicitno daješ do znanja da ti nisi svoje misli. I ja postavljam pitanje, a ko je taj ja koji zapravo kontroliše misli? Ko je taj ja koji primećuje šta su misli, šta su emocije i koji može neke odluke da donosi na osnovu toga? Pa da, to je svesnost u stvari. To je ono kada voziš kola pa pričaš telefonom. Jeste, pa posle 5 minuta se ustraviš kad shvatiš da si prošla 16 raskrsnica i 2 puta si zaobilazila, a uopšte se ne sjećaš kako si to uradila. Ne sjećaš se, misli su otišle. I onda se to kaže, bila si na autopilotu, to ti je neki vegetativni nervni sistem, a zapravo se ne radi o tome. To si zapravo bila ti koja si prisutna sve vreme u trenutku i koja si bila dovoljno luda da pričaš telefonom i da uopšte nisi tu, zato što eto kao, to je ta situacija. Pa ne samo to, ili si se zamislila, ili si videla billboard, to je isto jako opasno, naročito oni video billboardi, ljudi, to toliko skrene pažnje, skrene misli. Misli odu negde, odlutaju, ti voziš, nemaš pojme, ponekad čak odeš, odvezeš se gde nisi hteo, kreneš kuće, a pošao si na posao. Imaš to kod Engleza, distracted by the shiny object. Samo ovako, znaš, a mi smo okruženi tim... Skreneti pažnju svetliće objekte. Da, a sve svetli oko nas. Da, ali dobro, da se vratimo to na to svest. Ko sam ja ako mogu da biram svoje misli? Ali dobro, kad sam to rekla da biraš, neki put ne možeš, ophrvaju te, ali hoću da kažem, to je ona nauka gde kaže nije sve što pomisliš tačno. I onda nemoj da puštaš hemijske procese, hormone da divljaju i da ti se stvaraju ti ružni procesi zato što si nešto pomislio ili zato što si dao neko značenje nečemu što si video. Dakle, zato kažem da ne treba svaka misao da se tu zadrži. Neke samo treba da pustimo da prođu. Postoje čitave tehnike kako kontrolisati nesvesne misli, ako to uopšte ne možeš sve ni da iskontrolišeš. Ali izvini, prekinula sam te vezano za to ko smo onda mi zapravo i šta je smisao. Pa evo, šta hoću da kažem. Hoću da kažem da u svim tim ontološkim postavkama o kojima možda čitamo od Veda preko Bliskog istoka, Persije i tako dalje, stare Grčke, sve do pre 400 godina, apsolutno u svim tim postavkama zapravo je potpuno drugačija razmišljanje o tome kako stvar funkcioniše. Zapravo stvar ne funkcioniše tako što postoje samo atomi i praznina, pa onda tup i dolazi do stvaranja odozdo, nego proces kreacije, odnosno stvaranja ide odozgo. Dakle, nije prvo materija, pa onda svest, nego postoji svest, pa se svest zaigrala u potrebi da spozna sam u sebe, da uči šta god da je i onda je manifestovala se kroz ono što je materijalno. I u svim tim ontološkim sistemima, to su takozvani tripartitni, odnosno trojedinstveni ontološki sistemi i hrišćanstvo je tako. To je Otac, Sin i Sveti Duh, ništa drugo osim toga. Dakle, postoji izvor, postoji nematerijalna manifestacija, to nije ništa egzotično. Sad dok me slušaš, ti imaš misli, uveče kad spavaš sanjaš ideje, dakle, mi smo nematerijalna manifestacija i materijalna manifestacija. I u toj ontološkoj postavci zapravo vrlo lako je shvatiti da zapravo proces u kojem čovjek dolazi na ovaj svet nije nikakva slučajnost, jer zapravo ništa ne može da postoji ukoliko ne postoji prvobitni pomeraj. Hrišćani bi na tom mestu rekli Božja promisao u izvornom.
u prvobitnom. U nauci se to za nas zove kvantno polje. A neki to zovu i viša svest ili... Možeš, tako je. Ako pričamo o nauci... Univerzalna, kako sve, mislim, postoje... Može. Zovu primordijalno polje, kako god, je li tako? Dakle, naša nauka je danas svesna činjenice da postoji jedan energetski fon, da postoji jedan prisustvo energije u svakoj tački, koje je ogromno, i mi je detektujemo, ne znamo na koji način da je iskoristimo i ne znamo tačno šta se dešava. Da. Ili kao prostije rečeno, ajde kao inženjer, dakle, kada kažeš da je prvo misao ili ideja prema idealizmu, to znači da smo mi prvo smislili da želimo da imamo ovaj sto, pa smo onda našli način kako ćemo da ga materializujemo. Ja to tako doživljavam, zato što bi mi u protivnom delovalo suviše magično. Kao suviše kao neka čarolija, da bih u to stvarno, pošto smo mi, kako kažeš, 400 godina unazad, isključivo na materializmu i na nauci. Samo se baziramo na to šta je naučno dokazano. Ali ja se izvinjam, neću još dugo. Znači, kad kažeš naučno dokazano, da, ali u naučnom postupku koji je definisan na ontološkoj postavci koja se zove kartezijanstvo i koja je isključivo materijalistička. Ono što hoću da kažem, da mi kao civilizacija kroz eksperimente koje vršimo pre svega u pitanjima kako funkcioniše fundament, a to je kvantna fizika, zapravo način na koji razmišljamo, način na koji interpretiramo te stvari je pogrešan, zato što u startu pogrešno gledamo na svet. Ali, drugim rečima, onda je religijski pogled na svet da je Bog stvorio čoveka, nešto čemu bi ti bio bliži. Tu postoji jedan problem. Problem je u tome što smo mi razbožena civilizacija. I ti danas čak razbožena. I taj proces je u 19. veku, zove se pozitivizam, u 20. veku je definitivno, kako da kažem. Dakle, danas prosječan pripadnik naše civilizacije ne očekuje odgovore od Boga. I u crkvu kada odeš i da pitaš sveštenike, ti ćeš zapravo dobiti najverovatniji odgovor u intimnom svetu onoga ko razmišlja o tome je da osjeća možda čak i nelagodu, osjeća možda čak i neku vrstu krivice, ali zapravo i dalje on nije siguran da li taj Bog postoji. Čak i za ljude koji su potpuni vernici. A za nas svakodnevne ove svetovne ljude zapravo Bog nije to od čega očekujemo odgovore, nego nauka i struka. I mislim da u procesu razvoja ove civilizacije se mi nećemo vratiti, jao Bože, hvala ti, evo mi se vraćamo, sve ovo je bilo bez veze, nauka i to, i tako dalje. Ja samo mislim da nauka koja nema taj element duhovnosti u sebi, a naša nauka nema, ne može da dođe do odgovora na suštinska pitanja. Ali Nikola Tesla imao taj moment duhovnosti, imao je to i Carl Gustav Jung i ne znam, razni ljudi iz psihologije. I dakle, to je ono nešto... Ima dosta ljudi sa tim. Danas se to zove i teozofija. Dakle, dosta ljudi se izjašnjava kao teozofi. I to je sve vrlo interesantno, možda bi mogli u podcastu opširnije o tome, Dragane, ti i ja, ali evo Milicu smo zanemarili, a ona će sa ove medicinske strane još malo da nam o tome svemu kaže. Imaćemo mnogo više vremena da razgovaramo i da razmišljamo na temu postojanja i smisla i svrhe, jer nikad nismo bili ovako dugo stari. Prosto produženje životnog veka nas suočava sa tim, je li tako? Imamo jednu veliku revoluciju dugovečnosti, koja nas tera da preispitamo međuljudske odnose, da preispitamo međugeneracijske odnose, da tragamo za smislom, za preispitivanje termina vreme, šta je onda vreme u tom kontekstu. I ono što je jedna izreka, kad bi mladost znala, a starost mogla. Pa sad starost može. Jeste. Ja sam 8 godina radila u Institutu za nuklearne nauke i sintetisala materijali. Mogu da vam kažem iz ličnog iskustva da nema dobrog eksperimenta bez vere. Moraš da veruješ da će taj eksperiment. I to je možda ono što ste spomenuli, Teslu, Junga i sve velike misle i naučnike. Prosto nema dobrog dela bez vere. I bez nade da u pozitivan ishod. Ili bez vere u izlečenje, ako gledamo u drugom kontekstu, i bez nade da ćeš se stvarno izlečiti. I bez ljubavi. Zato to ljubav, vera i nada toliko ima smisla, gledano naučno, verski, kako hoćeš. Da, dobro, prekinula sam te. Mi ćemo uskoro završiti naše TV izdanje, a nismo još stigli da dokonamo tu priču o dugovečnosti. Tako da ja ću za sada da zahvalim prijatelju naše televizije, a to je Divna voda, što smo mi ovako divni, i razgovor da nastavim na YouTube izdanju naše televizije, odnosno
ove emisije, pa vam preporučujem da do kraja to pogledate. Link za playlistu svih emisija Male stvari nalazi se inače u opisu mog Instagram profila, ali naravno da ćete ga naći vrlo lako jer je to YouTube kanal Hype televizije. Sa nama su, da podsjetim, doktorka Milica Dervišević, specijalista anti-aging i regenerativne medicine, i profesor dr. Dragan Novković, koji je jedan od najboljih poznavalaca lika i dela Nikole Tesle, elektroinženjer, a i profesor, uvek zaboravim kako se zove, Visoka škola za elektrotehniku i računarstvo. Hvala što nas gledate. Pa da nastavimo gde smo stali. Milice, gde smo stali? Hoćeš ti da nastaviš ili će Dragan da uskoči? Tačka u vremenu. Zanimljivo je šta nam nauka trenutno... Dugo smo stari. Tako, dugo smo stari. To je zanimljivo. Mislim, nekada se smatralo da si star već sa 30 godina. Danas znamo da nisi star ni sa 65 godina. Do tada traju srednje godine po nekoj novoj nomenklaturi, a onda počinju starije, pa tek posle ide starost. Tako je. I pruža nam se mnogo više opcija. Imamo vremena za sve. Možda ne u istom trenutku, ali definitivno, pogotovo mi kao žene, možemo sve. Samo to treba sukcesivno postaviti, prioritizovati neke stvari sprem biološkog sata koji dalje nije okrenut unazad. Znači i dalje sat kuca unapred. Još uvek. Treba koristiti i smisleno izabrati ono što od svih anti-age trendova koji se smenjuju brže nego vremenska godišnja doba. Prosto treba izabrati ono što je provereno, što je pokazano i dokazano, što nam može pomoći da dođemo do boljeg izgleda, do kvalitetnijeg života. Ne možemo ni ići kroz dan i razmišljati o smislu postojanja. Mislim, promašit ćemo semafor, deca će nas čekati u vrtiću ili u školi. Treba živeti. I hajde da živimo što smislenije i što kvalitetnije dok traje život. Mi se u anti-age medicini držimo stvari koje su proverene, dokazane i budno pratimo sve nove trendove. Kao takve imamo raznorazne trendove od nutrigenomike u kojoj se polažu velike očekivanja su iz domena uticaja kako komponente hrane utiču na našu genomiku, to je na ekspresiju naših gena. Veliki je fokus na tome, pa koristimo različite suplemente, da li ubrizgavamo od pojedine sastojke. Trudimo se da budemo što zdraviji i što dugovečniji. Posle 30. godine nije dovoljno jednomesečno otići kod kozmetičara i smatrati da je koža time nahranjena, zadovoljene su potrebe i možemo lepo da izgledamo i lepo da starimo. Ne, neophodno je da ipak se primeni neka metoda transdermalne primjene i da opet se odradi neki tretman u ordinaciji estetske medicine i ta kontinuirana nega se poredi sa vežbanjem. Ono kako trenirate svoje telo, tako trenirate i svoju kožu da bude što zdravija, što mladolika i dugovečnija samim tim. Tako da možemo sa 38, koliko je starosno ograničenje takmičenja kojem ću se ja pojaviti ove godine, krajem ove godine, eto, na gornjoj granici. Ja se nadam da će predstavljati našu zemlju. Dakle, takmičiš se na izboru za mis čega? Tako je, lepote. Da, ali ko je to tačno takmičenje? Tu moja priča o dugovečnosti prestaje, počinje pokazni deo, idem kao primer jedne dugovečne žene. Ja se nadam da će to buduće generacije da pomere tu granicu, da neće biti 38, nego da će biti više. Što se ne bi Snežana pojavila u jednom od takvih takmičenja, jer smo posvedočili krajem prošle godine povratku Viktorijinih anđela, pa i čuvenih, mislim, super modela poput Carle Bruni, poput Tyra Banks, žena koje su u zrelim godinama, ali koje su prošetale dugovečne, kakve jesu, prošetale jednom svetskom modnom pismu. Da, definitivno se produžilo uopšte u društvenom smislu, produžilo se ono što se smatra da nekim produktivnim dobom u životu i zbog toga mislim da su naše uverenja o tome šta je starost i šta je dugovečnost se značajno promenila, ali mi se sviđa tvoja poenta da za sve ima vremena. Ja isto na tome apelujem, jer vi ne možete sve da postignete do 30. ili do 37. Ali neke stvari imate vremena i posle 50. da radite i posle 60. Znači da ostvarujete neka svoje interesovanja i da zapravo na kraju krajeva i vežbate svoj mozak i svoje srce i svoje emocije, jer sve dotle dok vi imate interesovanja, stvaraju se novi
to se zove, kako se to zove, neuronske veze. Neuronske veze. Dakle, novi putevi, a raskidaju se stari. Ono što je takođe u okviru te neuroplastičnosti, meni je to jako zanimljivo, Dragane, možeš i o tome. Dakle, vrlo je zanimljivo da nema veze što mi imamo neke stare navike. Mi možemo da prekinemo te navike ako prestanemo da ih praktikujemo. I možemo, čovek se zaista uči dok je živ, zato što je naučno dokazano da vi praktikovanjem nekih novih navika ili nekih novih informacija koje sebi dajete ili nekih novih praksi dnevnih rutina, vi možete da stvorite te nove veze u mozgu i zaista da se promenite. To je fenomenalno i to je naučno dokazano. To je neuronauka. Koliko vam odraz u ogledalu stimuliše želju za životom i tu uopšte otvorenost za nove informacije, želju da se ujutru probudite i da krenete u dan puni energije, puni elana, to direktno zavisi od vašeg odraza u ogledalu. Muškarci manje, ali sve više i oni učestvuju u tome. Prosto svako želi da bude najbolja verzija sebe. Danas je moguće da izgledate kao vi pre 10 godina. Zapravo možemo da starimo kroz decenije, da starimo lepo i mladoliko, da ličimo na sebe od pre 10, 20, 30, pa čak i više godina. I to je ono što su benefiti i trebamo ih tako i posmatrati, ne u negativnom kontekstu, nego benefiti prosto sa čim to nije bilo moguće. Naše majke nisu imale ta sredstva da se ulepšavaju kao što mi imamo danas. Tako je, jeste da to zaista dosta doprinosi našem elanu, ali Dragane, ti bi mogao malo više iz ovog drugog ugla. Vezano za? Pa vezano za... Skoro sam naišao, pre 20 dana, sad sam čitao, skoro, evo, baš čudno si pomenula, ta neuroplastika, 20 dana otprilike u proseku treba da se formiraju novi putevi u mozgu i da se stara navika zameni novom. U prevodu, ako vam je jako teško od ujutru počete da radite gimnastiku i nikako vam ne ide već godinama, ako se naterate neki 20 dana to da radite, 21. dan, lupam, je li tako malo, ali otprilike, vi ste u fazonu da morate to da radite jer baš želite, osjećate i tako dalje. Tako da to jeste, ali samo hoću da kažem da neuroplastika sama po sebi je opet posledica nematerijalne manifestacije. Znači to je materijalno, vidimo da se tu nešto desilo, a u nematerijalnom smislu ide odluka, misao. Tako da mislim da to što Milica... I biranje misli, i biranje navika. Isto tako kaže, na primjer, Tony Robbins, koji je jedan od čuvenih, najuticajnijih i koučeva na svetu. On, na primjer, kaže kada hoćete da promenite neku lošu naviku, recimo imate potrebu svaki čas da zapalite cigaretu, smislite neku drugu naviku kojom ćete da zamenite. Pa sad, možda vam je to da stavite neku dražeju. Znači, imajte sa sobom neke bombonice, ima ih raznih, ima ih i bez šećera i ne znam, raznih ukusa. I onda, na primjer, to je sada prost, jednostavan primjer kako se neka navika menja. Naravno da je najteže odvići se od duvana i ne želim da kažem da ćete to vrlo lako da uradite tako što ćete da uzmete bombonicu, ali sam to uzela za primjer rutine, jer mnogi kažu da, znači, kod odvikavanja od pušenja nije samo stvar da se odvikneš od nikotina. Da, postoje sad razne neke nikotinske stvari koje mogu da vam zamene konzumaciju duvana, nego je to i rutina. Znači, to je uzimanje cigarete, vađenje, stavljanje u usta, uzimanje upaljača, paljenje, znači gomila rutina koja idu uz to. Ali vi ako želite da se odviknete zaista, vi možete tu naviku da pokušate da zamenite drugu. To kaže Tony Robbins. Znači, da drugom navikom, a to je da kada poželite tu rutinu, da to sve to tako, onda uzmete lepo tu kuticu koja zvecka sa onim bombonicama koji imaju da se kupe, otvorite tu kuticu, stavite tu jednu bombonicu i da, znam da nije isti osjećaj, ali posle određenog vremena jednu naviku menjate drugom navikom. I eto, to sam sad uzela za primjer. Može bude navika bilo šta, da se čupate svoju kosu, eto. Imamo primjer nekoga ko stalno hoće da mlati kosu. Pa onda napravite naviku da uzmete pa vežite tu kosu, da nemate šta da mlatite ili stavite, ne znam, neki rajf ili neku maramu. Dragane, ja sam sad ovo prevela na neki ženski teren, ali sam te ujedno prekinula kad smo pričali o toj neuroplastičnosti i o tome šta će u stvari danas savremena, da se vratimo na ono od čega smo počeli, a to je veštačka inteligencija i to su razni mikročipovi ili šta, kako si ti rekla, implanti, koji su sada već počeli da se koriste kod neuroloških pacijenata. Šta je to sve što ćemo mi u tom transhumanizmu u stvari možda početi, a možda smo već počeli da primenjujemo, da bismo... Jer naš mozak je jako opterećen. To je u stvari možda najveća nauka, kako da zadržimo te svoje kognitivne sposobnosti. Pa mislim, vidi, prvo, znači preventiva.
znači ministarstvo zdravlja treba zameniti ministarstvom preventive zdravlja za početak ili ga barem tako krstiti pa dodati to zdravlje i tako dalje. Dakle, pri čemu preventiva koja se danas često u medicini čak i poistovećuje sa terminom rano dijagnostifikovanje bolesti i tako dalje, nije to preventiva. Preventiva je preventiva da ne dođe do bolesti, samo što to, kako to da kažem, industriji baš i ne odgovara, zato što je zgodno kad je neko bolestan, onda on prosto mora nešto da neki novac daje da bi se nešto dešavalo. Dakle, to je postavka sistema. Ali ono što hoću da kažem da u smislu upravo mozga i formiranja i neuroplastičnosti kao procesa, kad se pojavimo u onome što se zove početak ljudskog života, dakle, deca se rađaju sa mekanom lobanjom. Zašto se rađaju s mekanom lobanjom? Zato što proces rasta mozga i stvaranja neuronskih veza je neverovatno intenzivan kod bića koji se zove novorođenče. Dakle, ne samo u majčinom telu, proces neuroplastifikacije, tako da je nazovemo, odnosno proces uspostavljanja neuronskih veza se intenzivno obavlja u prvim godinama, odnosno u prvim mesecima razvoja ljudskog života. Tu se formira mozak. I to je trenutak u kojem zapravo roditelji, pre svega kroz odnos sa roditeljima, roditelji zapravo primarno utiču na neuronske veze, ako ćeš na fizičkom nivou, koje se formiraju u glavi deteta, kroz proces vaspitanja, negde do 7. godine, obično se tako kaže šta si uradio si. Ili si stvorio zadovoljno srećno biće koje može da prepozna i osjeti ljubav u životu, ili si stvorio isfrustrirano nesrećno biće koje je, kako da kažem, jedan prosječan konzument koji je stalno u potrazi za nečim, koji je rob navika raznoraznih i tako dalje. Ali i zabrana. Zabrana svega, tako je, hoću da nam kažeš kako se stvara srećno, a kako nesrećno, pošto se ti baviš i tim izvornim vaspitanjem i time se bavila i tvoja pokojna majka, čuvena Milica Novković. Ali samo da dodam da zapravo postoje takođe naučno istraživanje gde najveći broj poruka koje dete dobija do 2. godine, to je nemoj, ne smeš, nemoj. I drugo, zapravo, mi kroz promenu tih poruka, kroz zabrane, razume se da ti moraš detetu da zabraniš, ali postoje i pozitivne poruke koje možeš da mu šalješ umesto toga. Ne kao pašćeš. Nemoj da padneš, pašćeš. Nego budi oprezan, budi pažljiv ili... Mislim, to je sad ponovo neka druga tema. Moguće je ako želite. Ali deca su toliko bombardovanja na zabranama da zapravo oni ne mogu ni da se razviju u bića koja misle da nešto mogu. Vrlo teško je da se dete odupre tome da kaže da, ja mogu. Pa svi smo mi bili deca i ako se dogovorimo da živimo u svetu koji je zapravo, kako da kažem, ima puno nezadovoljnih ljudi, ima puno bolesnih ljudi, to ukapiraš kad se razboliš pa odeš negde pa gledaš šta se dešava po bolnicama, dok mi ovo sad pričamo, negde su horde ljudi čekaju pred nekim ordinacijama i tako dalje. Dakle, ima puno bolesne dece i danas čak i sa psihičkim nekakvim dijagnozama, ima dece koje roditelji daju na psihijatrijske tretmane farmaceutskim proizvodima, odnosno lekovima, zato što ne znam šta se dešava i tako dalje. Hoću da kažem da ako se složimo da smo svi bili deca, da zapravo produkt onoga što je klasičan proces vaspitanja u našoj civilizaciji na kraju jedno onako polu nezadovoljno biće, jel okej, koje ako ode skroz u nezadovoljstvo, pa se to zove depresija, šta god daje, već kako god, kao neku dijagnozu čak ima, ali zapravo svi smo mi nešto latentno, nešto nezadovoljni, nešto nas žulja, nešto... Kako bi trebalo? Kako bi trebalo u stvari da se postave deca pravilno, po izvornom vaspitanju? E pa, čekaj sad, ajde ovako, koliko imamo vremena? Nekoliko minuta. Ukratko. Pa evo, ja ću ti ovako reći, najkraće. Dakle, prvo, to moram da kažem, ta priča je 100 godina stara, Petar Savić, škola, moja majka je to spustila na nivo porodice i žena je iz tih nekih načina na koji je radila u školi po toj metodologiji, kad je to otvorila privatno obdanište 90-ih, krenula da radi sa malom decom i onda je skapirala da je u porodici ključ, problem škole ne može da se rešava bez porodice i obrnuto i tako dalje, ali je zapravo ono što je osvestila, shvatila i napisala u toj svojoj prvoj knjizi je da roditelji u procesu vaspitanja koriste 5 stvari. Ne 4, ne 6, nego 5. I uvijek je isto. Ono što si malo pre rekla, ili možeš nešto da ga kažnjavaš. I to je bila dominantna vaspitna metoda, uradi to, inače će da bude. Ili je tako. I to je ono što smo odrasli mi malo stariji. Ili ako to ne uradiš, bit će... Tako je. 90. godina počinje da se zabranjuje, to je sa zapada, znači nema tu nešto. Tako je, prelazimo na kupovinu. Odnosno, takozvano, kako se to lepo kaže, pozitivno uslovljavanje. Najpre je bilo... Uradi to, kupit ću ti čokoladu. Ali i u jednom i u drugom slučaju, ti zapravo ono što radiš je da raskačinješ dete od onog izvora o kojem sam pričao malo pre. Ako se složimo da postoji izvor i ako se složimo da dete koje dolazi na ovu
planetu je zapravo ono biće koje je najbliže tom izvoru. Ono što roditelji intenzivno rade ne zato što su loši, nego zato što nemaju informacije da zapravo ovako makazama, to je zapravo iz raznih strahova i nemanja informacija i ličnih nezadovoljstava i frustracija, zapravo odvajaju dete od prirodnih osjećaja. Daću ti primjer. Znači imaš dete koje se rodilo, dobilo si informaciju da treba da se uobročava. Dete je gladno i hoće da jede, ali ti je neko rekao da moraš da čekaš još 2 sata. Dete ulazi u frustraciju i ti ga hraniš kada ono više ili ne treba da jede, ili ga hraniš, što je vjerojatno još gore, kada uopšte nije gladno. Zato što ti kažeš da tako treba ili tebi neko rekao i zato što negde imaš osjećaj da će možda umreti od gladi ako to ne uradiš tada. Dakle, ti si u problemu, ti imaš strahove, ti si izbunjena i tako dalje, pa imaš i krivicu zato što se neadekvatno brineš o detetu. A zapravo ne veruješ, znaš kako bi roditelji na tom mjestu trebali da razmišljaju? Da li ja volim svoje dete? Jer ljubav bez poverenja ne može. Ako nemaš poverenja da će dete tražiti hranu u trenutku kad je gladno i nikada osim toga, a dete kada traži da jede, kako to da kažem, ima 2,5 fore na koju to može traži. Može malo da kmeči, kad je umorno ono vrti loknicu, je li tako? To roditelji manje više svi znaju kako to funkcioniše. Dakle, kad ga shvatiš da je gladno, daš mu da jede. Šta hoću da kažem? Kada to radiš u kontrasmeru, ti zapravo njega odvajaš od njegove prirodne izvorne potrebe i nagona za onim što se zove glad. I u tom smislu ga pripremaš da bude u frustraciji koja čini da kad god nešto malo, a on čips, a on nešto, pa mu ti onda vičeš, zašto jedeš taj čips, moraš da ručaš, a on mora da ga jede, jer je u tolikoj frustraciji, jer si ga raskačila od izvora time što si ga, kako to kažem, maltretirala u prvih nekoliko meseci i tako dalje. To je sad široka tema u obručavanja, ali čekaj da idemo dalje, šta rade roditelji još? Treće je prezaštićivanje. Prezaštićivanje. Nemoj sine mamaće. Ja, znam, to je kakav divan način da stvoriš debila. I ima ih. Da, vi kao žene verovatno to primećete. Naročito među muškarci. Naročito. To je na Balkanu, znači to je ono kako majke, ali ko to radi? To rade žene. To ne rade očevi. Ređe, to žene rade. Ne, očevi obično čeliče, pa majke štite od očeva. Kad otac hoće da čeliči dete, onda majka ga brani. Da, ali to je ona situacija... Što mogu vrlo često i da razumem kao majka. Ali vidi, to je i ona situacija, ljudi da ne misle da je to je i ona situacija u kojoj tebi dolazi ćerka od 2 godine i kaže, mama, hoću da operem sudove. I ti kažeš, beži, tu razbiješ čašu, se posečeš, idi tamo, igraj se. A zapravo ona, kad je staviš na stoličicu i ti pažljivo iznad nje, pa joj malo daš, pa ona opere taj jedan tanjirić čašu, pa se oduševi, pa ode da se igra, da li kapiraš da će to dete sa 4,5 godine prati sudove? Da. A ovo drugo kome si rekla, aj beži tamo, on će sa 16 godina da, kako ti kažem, ti ćeš biti u pozornu operi sudove, on će biti pali kevo. Ne samo to, nego će misliti da ga ne voliš jer nećeš da ga uključiš u ono što ti radiš. To je veća šteta. Ili ne samo da pere sudove, nego zato što kažu, znaš, kad ti nešto spremaš u kuhinji, pa devojčica, mala tvoja ćerkica, hoće i ona. Naravno će sve da isprlja i da se isprosipa. Ali savremena psihologija kaže da treba da uključiš tu dete. Jer ako ti onako nervozna od obaveze da moraš to da spremiš, koji obrok, 128. obrok ove nedelje, znači ti si već ljuta i na to što moraš da spremaš i što ima 300 obaveza. Ti to dete nervozno skloniš od sebe, dete dobije informaciju da nije željeno, nije voljeno, da ga ne voliš jer ga ne uključaš, a ne da dete ne razume da ne treba sad tu da prčka zato što stvarno će da uspori taj proces. Ali neka ga uspori. Drugo je ako ti žuriš na snimanje pa imaš 2 minuta da opereš sudove, ali nekako ne mislim da pereš sudove kad žuriš na snimanje. Dobro, imaš i mašinu. Ja tebi hoću da kažem, ali šta je, imaš i mašinu. Onda daj dete tu da stavi u mašinu. Ne možeš uvek da ga pustiš, ali neki put ga pusti da sa tobom te radi te aktivnosti. O tome se radi. Dobro, znači imamo prezaštićivanje. Znači imaš kazna, nagrada, prezaštićivanje, imaš verbalizam. Ona je to zvala verbalizam. Verbalizam su prazne priče. Da se podsjetimo. Znači prvo je bilo kazna, pa je bila kupovina. Nagrada, jeste. Samo da kažem, varijacija zapadne pedagogije na temu. I onda su roditelji rekli oko te nagrade, koje kod nas 90. godina, kad su rekli ne smete više da bijete decu, ok, naravno da ne treba bijemo decu, onda su roditelji rekli pa čekaj šta, kako? Pa kao kupimo nešto. Znači, potpuna katastrofa, tu sad može se obrazlati zašto je to katastrofa, onda su roditelji rekli pa ne mogu više da mu kupujem, jel imate vi neko drugo rješenje, onda su mu rekli ovako, to je pozitivno uslovljavanje, imamo jaku foru, zove se negativno uslovljavanje. Znaš što je negativno uslovljavanje? Uradi to, neću ti kupiti čokoladu. Ako ne uradiš. Jel me razumeš? Kažnjavaš ga time što mu oduzimaš nagradu. Tako je, da. To je ono kao, nemaš da gledaš televizor 7 dana. I ja sam te tako kazala. Da, ali vrlo široka priča, znam, to sam dosta istraživala i to zavisi od meta programa. Ako dete, neka deca više reaguju na stimulans i na nagradu, a neka više reaguju da idu od kazne i tu isto treba da prepoznaš kakvo ti je dete. Ali vidi da ti kažem... Ali što je onda četvrto? Imali smo prezaštićivanje. Ali samo ovo hoću da kažem. Znači, ono što ću reći na kraju je da je to sve pogrešno.
Te u tom smislu, to da analiziraš dete, da li je bolje da ga nagrađuješ ili da mu ukidaš nagradu, to je u startu pogrešno razmišljanje. Zato što u tom trenutku ti zapravo ne razmišljaš iz pozicije ljubavi prema svom detetu i toga šta je njegova potreba i šta se zapravo dešava. Govorimo o motivaciji, ali dobro, široka je tema. To su spoljašnje motivacije. Ne možemo u dve reči. A mi pričamo o tome, tako je. Ali kaži dalje, šta je? Verbalizam. Verbalizam je kada roditelj svom detetu od 16 godina koje je u međuvremenu napravio potpunim idiotom mu kaže pa što ne učiš, pa treba da učiš, pa budi dobar, treba da učiš, a nemaš nikakvu pravu informaciju u kojoj zapravo treba da mu saopštiš ja se izvinjavam što sam 16 godina pravio idiota od tebe i hajde molim te da popričamo o svemu tome i još jednom ti se izvinjavam. Jer uvek je potez na roditeljima. Uvek je potez na roditeljima. Svaki roditelj koji očekuje da dete uđe u proces transformacije i da dođe da kaže mama i tata ja sam sad postao divan, a bio sam kreten do juče, to neće da se desi. Da. Roditelj mora da prođe kroz katarzu da bi porodična priča mogla da prođe kroz katarzu. Da, u današnje vreme to se zove svesno roditeljstvo, odnosno reparenting samih roditelja, da roditelji sami porade na sebi i na svojim traumama i sad to znaju savremeni roditelji, ali mi što su nas odgajali roditelji koji su rođeni za vreme Drugog svjetskog rata, nismo dobili tu vrstu ali smo bili malo manje. I šta je peto? Peto je ono što je zapravo danas potpuna eskalacija toga je i to je nešto što je u tu pedagošku misao, srpsku pedagošku misao, je li tako, ušlo na velika vrata u posljednjih 20 godina, odnosno svuda, je li tako? Termin koji se na tom mestu se pojavljuje zloupotreba imitatorskog načina učenja. Dakle, osnovni način na koji zapravo ljudska bića, a pogotovo deca, uče je gledam, vidim i to što vidim usvajam. Dakle, imitacija. U trenutku kada između onoga što je dete i realnost umećeš virtualnu realnost, a to su ovi ekrani, je li tako danas, ti zapravo zloupotrebljavaš imitatorski način učenja. I onog trenutka kada izgubiš kontrolu, a roditelji danas, ja stvarno sam imao prilike da viđam, verovatno i vi, da deca već u kolevkama zapravo nešto rade sa onim telefonima i tako dalje. Zato što je to način da ga roditelj smiri, da mu ne smeta dok sedi u kafiću. Da ga skine s dnevnog reda. I dok gleda u svoj telefon. Tako je. Ili da ga motiviše da jede, jer dete dok gleda u ekran, ovaj ga hrani jer je dete nesvesno. Toga isto viđa. Tako je, ali kako to da kažem, roditelji na tom mestu, kada donose tu odluku, treba da budu svesni jedne stvari. Da, na taj način će rešiti tu situaciju i bit će im možda lakše tih 10 minuta, ali zapravo apsolutno pripremaju teren za pakao u životu. Jer će dobiti dete s kojim će imati problema i to je danas mnogo česta pojava. Sa koncentracijom, sa pažnjom. I to što ćeš 10 minuta zapravo odraditi nešto što treba, a ne svodi se u radu sa decom, zapravo se ne radi o tome da ti 10-12 sati dnevno budeš prisutan, da se baviš i tako dalje. Da, zapravo se svodi na to, odnosno suština jeste da budeš u situacijama kada je potrebno da budeš tu i da odradiš kako treba. Hoću da kažem da je cela poenta, ja se stvarno izvinjavam što sam sad ovako raspričao, ali ona je kriva zato što me tako pitala. Ja ne znam kako ovo je najkraće, pazi, ja pričam suštinu. Sad će Milica, ona ima 2 dece, male dece, a pored toga i lekar, tako da ćemo da vidimo koliko je ovo sve danas savremeni roditelji mogu da primenjuju. Milica, imaš neki komentar na ovo što... Imam puno komentara, za koliko vremena imamo. Nekoliko minuta. Da. Moj zaključak je da nam trebaju savjetovališta i definitivno bih to apelovala da prosto nisu svi načini komunikacije dovoljno kredibilni i dovoljno važni. Znači, ipak bismo morali da imamo mnogo više stručnog mišljenja i stručnih kanala i prosto komuniciranje svega ovoga. Danas ima dosta stručnjaka, ali nisu svi dovoljno stručni, pa su ljudi opet zbunjeni kome da se obrate i čije mišljenje da uvaže. Ono što je najskuplje danas jeste poverenje, odnosno kome verovati i koji su to kredibilni izvori informisanja. Ono što ste rekli za hranjenje, pa sad ću ja tu da dam detetu kad god poželi da jedi. Ja sam imala jako razmažen, imam i dalje, ali ona je bila jako razmažena beba, moja ćerka, mala Milica, ali je prosto nije bilo moguće svako malo, više je to bilo vezano za maženje i za pažnju koju ona tražila, ali nemoguće je nositi po ceo dan 24 sata bebu u rukama i dati joj ono što ono pruža. Tako da deca umeju da budu i da traže malo više nego što bi realno treba odmeriti. I princip nagrade i kazne, evo sad kako odrastaju, ima smisla. Sve od navedenog, svih 5 metoda imaju svoju upotrebnu vrednost i pravo vreme kad apsolutno. Ali su pogrešne. Nekad su ispravna, zavisi. Pametan čovjek kaže zavisi. Da, možda nam kažeš šta umesto toga, posle Dragane, da nam kažeš šta ćemo umesto toga. A kada porastu, kada izađu iz tog nekog perioda, kad su skroz pod našim okriljem i kada se suoče sa svim
sa tržištem koje je vrlo agresivno i krenu da dolaze prvo u pratnji svojih mama, a zatim i samostalno dolaze u ordinaciju, pa žele da nikad ne ostare i zapravo one žele da bolje razumeju svet i koja je njihova uloga na ovoj planeti. Zapravo svako od nas nosi svoju poruku i ako uspemo da ispunimo roditeljsku misiju, da ostvarimo pun potencijal sebe prvenstveno, a onda i naše dece, da ih usmerimo da oni budu najbolja verzija sebe, da iskomuniciraju nešto, da taj njihov život ima neku poruku. Zapravo tu je ključ, da naš život ipak donese neku poruku, a da to radimo na najbolji način, da nismo destruktivni ni prema sebi, ni prema drugima. Pa da li oni bili doktori nauka negde u budućnosti ili bavili se čime god u životu, nije ni to školovanje sad sa 16 godina, pa vidi napravio sam debil, ništa nije ireverzibilno. Neke stvari se ipak mogu popraviti, čovjek može poraditi na sebi, ali hajde da osvestimo taj deo i da što više razgovaramo jedni sa drugima i da zapravo istaknemo koji su to pravi izvori informacije. Mislim, ovo je sad možda prilika da kažem neke rezultate, nešto što karakteriše mlađe ljude danas, ali je poenta današnjeg savremenog roditeljstva u tome da se što manje osuđuju i kritikuju deca, a da se više pohvale. Što opet ne znači da treba hvaliti kad ne treba. Postoje i tehnike kako se hvali. Ne kaže se bravo care, ti si najbolji, nego se kaže primetila sam da si prelepo iskoristila boje na ovom crtežu ako dete malo i tako dalje. Ali to je opet neka druga tema. Znači, za sve postoje tehnike i što kažeš može se ispraviti i sam pojedinac mora da radi na sebi, na tome šta je. I roditelji koji su sada već u nekim godinama isto mogu da uvide da određeni načini komunikacije sa decom nisu dobri. Ne možeš stalno da kritikuješ dete. Ne možeš stalno da ga osuđuješ. I ne možeš da mu uskraćuješ priznanje za ono u čemu je ono dobro, jer veruješ u uverenje da ko se hvali, taj se kvari. Ne. To su prevaziđena uverenja. Tako da ja se dosta u svojim emisijama bavim i uverenjima i prevazilaženjem uverenja i da kažem pokušajem da otkrijemo šta je to zapravo dobro za sve nas i za odrasle koji smo sad odrasla deca i za onu malu decu koju mi sada vaspitavamo. Ovo je prava prilika da vam kažem neke rezultate istraživanja koje sam čula na biznis forumu, a koje je sprovela grupa naučnika, odnosno profesora univerzitetskih sa FEFA univerziteta, upravo o tome kako veštačka inteligencija utiče na ove mlade ljude kojima svedočimo danas. Ne samo veštačka inteligencija, nego sve ovo o čemu smo pričali, dakle i različiti vaspitni modeli i to ugledanje na roditelje, pa koje je učinilo, na primjer, da jedna od tih generacija, a to je generacija alfa, se ispostavi kao odnosno generacija Z se ispostavi kao finansijski anksiozna jer je posmatrala svoje roditelje koji su prolazili kroz svetsku ekonomsku krizu, gubili poslove i tako dalje. Ali pre nego što vam kažem koja generacija, želim da vam kažem da generacija beta koja će sada biti rođena od 25. pa do 39. to je generacija koja je totalno AI generacija, oni su totalno, znači, savremenici veštačke inteligencije. To su ljudi koji će živeti i u 22. veku, daće Bog. Znači, vrlo je zanimljivo. Mi smo sada savremenici u 2025. godini novih mladih ljudi, novih generacija koje će živeti, hvala Bogu, i u sledećem veku. I sad, kakva će im planeta ostati, vidjet ćemo. Ali hoću da vam kažem da su, recimo, istraživali na koji način veštačka inteligencija utiče na sve ove generacije. Pa recimo, ta generacija Z to je generacija koja je rođena između 1995. i 2010. godine i oni su savremenici društvenih mreža i iz te generacije su se iznedrili influenceri. Međutim, dobar broj predstavnika te generacije, čak 60% njih, izjavilo je da bi volili da društvene mreže nikada nisu izmišljene. Dakle, to što mi primećujemo da društvene mreže na mlade imaju loš uticaj, pa to primećuju i oni sami. Ni njima se ne dopada to što su neprekidno u situaciji da se upoređuju sa drugima, da dobijaju potvrdu da li su dovoljno lepi, dobri i da li su dovoljno dobri, da li je neko, što svaki dan imaju zapravo uvid u to da neko potencijalno na tim društvenim mrežama živi lepše, bolje, kvalitetnije, lepše izgleda i tako dalje, uspešnije i bogatiji. A zanimljivo je da
zapravo generacija alfa, to će biti generacija koja je takođe savremenik veštačke inteligencije i to su oni mladi ljudi koji su rođeni od 2010. do 2025. godine. I još ću vam samo iz ovog istraživanja preneti da se pretpostavlja da će oni biti najbogatiji. Ali isto tako se pretpostavlja da će najveći broj zanimanja budućnosti koja će se upravo vezivati za sve što se tiče veštačke inteligencije tek biti izmišljena. Nažalost, neka zanimanja će prestati da postoje, ali i dalje pozitivna vest koju naučnici i istraživači šalju, to je da veštačka inteligencija svakako neće moći bez čoveka i kako će sad to uticati na obrazovanje kada vi sve imate dostupno, na primjer preko interneta ili kako god, pa desit će se određena digitalna amnezija, eto to je nešto što su oni nazvali, ali ja se nadam da ću tome moći da posvetim neku sledeću emisiju upravo sa ljudima koji su to istraživali. Ja bih sad vas dvoje zamolila da nam za kraj još malo, da pošaljemo možda neku, kako da kažem, i optimističnu poruku. Mi ipak imamo sreću i blagoslov da živimo u današnjem vremenu okruženi svom tom tehnologijom, okruženi svim znanjem, iako nam to opterećuje misli, iako smo sve više dekoncentrisani jer imamo puno distrakcija, ali ipak šta je u svemu tome, Dragane, benefit koji mi možemo da izvučemo i treba i koji već izvlačimo? Pa, mislim, ono što zatičemo kao situaciju jeste da su informacije danas dostupnije nego ikada, to je potpuno predivna stvar. Ono što je problem, što je dostupnost informacija prevelika, u tom smislu da je gomila informacija koje do nas svakodnevno stižu, a sad se opet vraćam na decu, a pogotovo do dece koja ne mogu čak da uhvate distinkciju, čak između onoga što je virtualna emocija i realna emocija, a kamoli prave ispravne informacije i pogrešna. Dakle, gomila je loših, pogrešnih, trulih informacija. Da. I zapravo optimizam, pomenulo si optimizam, živeo optimizam, svi smo optimisti, divno je biti živ, to je predivno iskustvo, to je smisleno iskustvo i tako dalje. I to biti živ u današnje vreme kada nam je sve dostupno. Pa znaš šta, kako ti kažem, biti živ u bilo koje vreme, ja ne vidim, kako ti kažem, ok, razumem te potpuno šta hoćeš da kažeš i to je ovo što ja kažem. Da, danas zapravo... To je ono na što se mi žalimo, zapravo to su nam i blagoslovi istovremeno. Znaš, sve što možemo da znamo, da vidimo, da iskusimo, da doživimo, da probamo pa i da odbacimo. Tako je. Da primetimo da nam ne igra. Tako je, apsolutno. Kad kažeš da ne igra, to bi se reklo da nije na radost. Tako je. Kad je na radost, i da nam nije na korist. Tako je. Pa dobro, sad korist, da, samo da ne ugrožavamo druge. To što bi se reklo. Ali hoću da kažem, pazite šta klikćete. I to je zaista moja poruka, zato što daj mi da ti pogledam YouTube feed i dosta ću moći da kažem u tebi. Dakle, pazite šta klikćete, jer ako klikćete na glupe stvari, ne mislim samo na ono što smo malo pričali, šalili, nego ako neke pogrešne informacije iščitavaš, zapravo ćeš pogrešno da odlaziš u svojoj glavi na pogrešne stvari i to će sve da odvede negde. Dakle, prosto probajte da se okružujete ispravnim informacijama, a da biste to mogli da radite, prosto morate da imate razvijen kritički način mišljenja. Dakle, prosto nemojte da se prepuštate trendovima. Mislim, ok, biti u trendu, ali nemojte se prepuštati trendovima potpuno bez razmišljanja. Dakle, budite, kako to da kažem, budite svoji, eto tako, na neki način. Da. Ali to je jako teško kad nemate osnovu. Osnova ide iz porodice. Dakle, roditelji su na braniku svega. Da. Ono što smo mi doživjeli, to su mnogo velike generacijske razlike i uopšte mindset naših roditelja i nas samih, ali ono što će ove nove generacije beta, to sam zaboravila da kažem, oni će možda imati, da kažem, veće razumevanje svojih roditelja, jer će njih ova generacija Z koja je rođena tu negde oko 2000-te, njima će biti to roditelji i mlađi milenijalci koji su tamo negde rođeni 90-ih godina. Oni su možda, nekako će imati možda veće razumevanje u tom tehnološkom smislu sa svojom decom nego što recimo imaju naši roditelji sa nama. Ali opet, ako ima dosta ljubavi i razumevanja, sve će to da se nadoknadi. I evo, Milice, tebi bi pustila kao lekaru da možda i ti sa svoje strane kažeš šta su nam to sve. Dakle, znamo svi da ima puno opasnosti kojima smo okruženi, raznih informacija koje su loše, raznih procedura koje nisu dobre, raznih zloupotreba dece koje se sada već plaše da će da ostare, a zapravo neće biti stari ni za 100 godina ako se bude svet i nauka razvijala onako kako je najavljeno. Ja nisam ni optimista, ni pesimista, ja sam realista.
sa nepopravljivom verom u čovečanstvo. Smatram da će ljudska vrsta da se razvija i da ćemo tek biti iznenađeni brzinom tog razvoja. Kao takvi možemo da stojimo na braniku naših načela na kojima smo mi podizani, time što ćemo skretati fokus, recimo konkretno u estetici. Ono što je jako važno je skrenuti fokus sa same lepote na pamet i hrabrost. Da u tom duhu vaspitavamo decu, na empatiju i na neke vrednosti koje veštačka inteligencija nikad neće moći da dostigne u toj meri kao što može prirodna inteligencija. Dakle, smatram da je tu partnerstvo sa veštačkom inteligencijom ključ, ali da poslednja odluka bude u rukama ljudi. To je negde vrlo optimistično, iako ja to ne volim baš da skrećem na tu stranu. Može biti opasno i podjednako koji pesimizam, ali hajde da se držimo onoga što nas čini ljudima, da ne dajemo i ne učimo decu o digitalnom svetu, već analognom svetu. Smatram da su ova deca već digitalna. Da, ta prisutnost sada i ovde. Pitala si me da u jednom momentu oko predrasuda lepa žena i da li ti iko sluša. Mene su moje koleginice poslale ovde, hajde, javi kad je ta emisija da čujemo šta imaš da kažeš. Lepa si pa si lepa, gledamo te pa te gledamo, ali da čujemo šta imaš da kažeš. Ipak su ljudi željni i nekih kvalitetnijih sadržaja, osim onih površnih. Za površne ćemo lako. Da, kako da ne. Ali, Dragane, kaže se, evo moramo još i ovo, pošto si stručnjak i za sve te razne fizičke stvari, kaže se da se promenilo kvantno polje i da je zbog toga sada došlo i vreme veće osjećajnosti, okretanja ka svesnosti, ka očuvanju, na kraju krajeva životne sredine, ka emocijama, ka empatiji. Šta to tačno znači kada se promenilo, da se promenilo kvantno polje? Šta to znači u fizičkom smislu? Pa vidi, znači ne mogu da ti odgovorim, ali ću ti reći šta se desilo pre neki dan. Znači, postoje sajtovi, mesta na internetu gde se to redovno prati. Dakle, ljudi mere, postoje stanice po svetu koje mere to, nešto što se zove Schumannova rezonansa. To je zapravo prirodni fon oscilacije, električne oscilacije naše planete. Dakle, sve vreme polje vibrira. I ko to prati, a ja to nešto mi je interesantno da pratim, znači to je nekakva vrednost koja kad se izrazi u nekakvim hercima, odnosno koliko puta u sekundi to, tako da kažem, radi, to je jako niska vrednost od nekih oko prilike 8 herca. I ono što se desilo pre 10 dana, tako nešto, desio se blackout. Dakle, to prirodno stanje nije moglo da se zabeleži. Neki 24 sata je došlo do prekida u oscilovanju nečega što mi smatramo nečim što je, kako da kažem, osnova sistema električnog u kojem živimo, to je ova planeta Zemlja. To se desilo 10. marta. Da li je, ne znam, 10. i 12. tako, da. I nakon toga se Schumannova rezonansa, odnosno merenja te Schumannove rezonanse su se nakon tog blackouta pojavila na mnogo višim vrednostima nego što su bila u prosjeku do tada. A kako se to tumači? Šta se desilo? Pa vidi, ti si malo, u nekakvom električnom smislu, naučnom smislu, nema tumačenja. Pa šta možemo da tumačimo? Možemo samo da kažemo wow. Zemlja je prestala da vibrira. Da šalje frekvenciju. Pa vidi. Ili se nešto desilo s tim aparatima? Pa ne vidim kako bi se desilo sa gomilom aparata u istom trenutku i tako dalje. Dakle, nešto se dešava. Je li okej? Pa mislim, dešava se, da. A to što si ti sada rekla i povezala u pitanju to, koliko to ima veze sa onim kako se osjećamo, emocije kakve su nam, da li u životu primećujemo nekakve promene, da li neko otpada iz našeg života, da li neko ulazi u naš život i da se sve to dešava intenzivno, pa da li ulazimo u neko polje koincidencija koje nam je, kako da kažem, intenzivnije nego pre, to neka ljudi razmisle sami sa sobom, ali fizička, objektivna informacija je da se nešto dešava sa električnim poljem u našem okruženju. Interesantno. A odakle to dolazi? Je li to iz kosmosa dolazi? Vidi, mi živimo... Od kosmičkih zakona? Sa aspekta jednog prosječnog elektroinženjera mi živimo na jednoj ploči uređaja koji se zove kondenzator. To je planeta Zemlja. Druga ploča se nalazi gore i zove se ionosfera. Između ploča tog kondenzatora, to je najprostiji uređaj u elektrotehnici, zove se kondenzator, dakle energija sve vreme osciluje. Dakle, to je oscilacija energije sistema koje mi ljudi zovemo planeta Zemlja. Da, u kome mi živimo kao živa bića. To je ono što mi zatičemo ovde i to je ono što je prirodno stanje u koje mi dolazimo. Da. I kome se mi kao živa bića prilagođavamo, uprkos svojoj ovoj tehnologiji. I evo, završila bih mišljenje jednog futurologa, odnosno, mislim, njegovim predavanjem koje sam takođe slušala, gde on rekao veliku istinu. Kaže, u prošlosti su
se najdragocenije stvari izvlačile iz zemlje. Znači ruda, nafta i tako dalje. A danas se izvlače iz mozga. I istina je da su danas najplaćenija zanimanja i najskuplje zapravo stvari one koje dolaze od ideja i nekakva sofisticirana zanimanja, pa čak i one valute koje mi ne vidimo i tako dalje, pa čak i ta veštačka inteligencija koja je već izrodila brojna nova zanimanja, neke nove menadžere čije nazive zvanja ne mogu čak sada ni da izgovorim iz glave, a tek će da ih smisle. Prema tome, dosta se pridaje značaja i ljudskom mozgu, ali i onome što ćemo mi moći uz pomoć te veštačke inteligencije da unapredimo i usavršimo u našim životima ovde na planeti Zemlji. Hvala što ste bili sa gledaocima Hype televizije u emisiji Male stvari gde smo pričali o velikim stvarima. Možda je ovo sve bilo malo zbunjujuće zato što ima mnogo toga da se kaže, ali dobro, pred nama je vreme ovoga sveta. Hvala doktorki Milici Dervišević i profesoru doktoru Draganu Novkoviću što su bili sa nama. Hvala Divna vodi, a nas možete pratiti osim na našem YouTube kanalu i na našim društvenim mrežama koje su jako uticajne, kao i na portalu hypetv.rs. Vidimo se. Prijetno. Male stvari.